Dobar dan, dobrodošli na 35. epizodu podcasta Filmfix. Moje ime je Miloš Stojković, pored mene... Miloš Stojković. Najveći fan Cyberpunka, ušli smo u Cyberpunk vreme, novembar 2019. Aha, uf. Sada, trebamo svi da imamo onakve frizure i onakva moda i trebamo da nosimo one kapute duge i zašto bar modu nismo uzeli tu iz Blade Runnera? Da, pa ne, pazi, uvijek to možeš ono kao da ti opravdanje ne bude Blade Runner nego kriza srednjih godina. Ja pošto sam napunio 40 godina upravo u trenutku kada mi ulazimo u vreme Blade Runnera, tako da mogu to lepo kod spojiti. Eto da, i možeš da kreneš ove. Znači sledeći put kad te vidim imaćeš ono, izgledaćeš kao Billy Idol, ono, kao Roy Betty. Da, i sada čekamo onda 2049. Možda se do tada nešto desi. Imamo još 30 godina. A do tada se možda snimi Blade Runner. Šta bi bio sledeći Blade Runner? 2079? Pa ne, ne. To je to što se tiče našeg Cyberpunk toka, a ovo je Filmfix za sve vas koji nas pripuslušate, ovo je podcast o filmu. Gde Miloš i ja svakih par nedelja u posljednje vreme se okupljamo i pričamo o najnovim filmskim vestima, trailerima, šta god da se dešava zanimljivo u svetu filma. Mi smo tu da iskomentarišemo i damo neko svoje mišljenje, neku svoju perspektivu. Ako vam se ovo sviđa, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, stavite nam neki komentar. Inače, ova recenzija za Jokera nam je ultra uspešna. E, nisi pravo rado, da. Pa ne znam, sad je nekde oko 250, ali konstantno ljudi slušaju i već je sad najslušanija recenzija kod nas. Ne samo... Imamo tri koje su prešle tu brojku za sada. Joker je kod nas je jako popularan i u bioskopu. Znaš još koje su dva filma koje su prošla? Šta? Koje su ovoliko slušana. Imamo tri recenzije. Na dvou recenzija? Da. Aha, da li možda Tarantino? Da? Dobro, to je očekivano sam za koji treba. Znaš što će, Avengers. A da, ok, zaboravio sam. Tako da... Da smo imali odvojeno, da, logično. Tako da, Endgame, Once Upon a Time in Hollywood i Joker su za sada tri najslušanije recenzije. Ali ovo baš stalno, one su bile slušane u prvih nekoliko dana, ovo stalno kad god kliknem ima novih pregleda. I dovelo nam i 5-6 novih subscribera, ono, znam, umeđu vremenu, ono, nisam kačio klipove, ali tako da hvala, ako nas prvi put slušate, hvala. Ali da, Joker, evo, nisi to stavio kao vest, ali evo, 930 miliona, neminovno je, mislim da će preći milijardu. To će biti ona milijarda koju ja mislim da niko nije predvidio. Niko! I... Ljudi su, ne znam, neki su tipovali da će It 2, neki su za Jumanji 2, neki su čak i za ovaj Hobbs and Shaw, to su kao bili filmovi koji su bili u igri, sa Jumanji 2 i dalje u igri, ali ja mislim da niko nije predvidio. Ajde, ovo što je... Postalo je ono najprofitabilniji R-rated film, nego je razbilo. Ovo će da bude, ne znam koji će ikada da dostigne ovo, jer svidjelo mi se Ryan Reynolds je izbacio tweet, ne znam si video. I ona fotka gde Joker igra na stepenicama gore i na svakom stepeniku piše ono i piše Deadpool, Deadpool 2, Isus, Pennywise, Neo i ono kao koga se ne znam koga su još tu stavili, ne znam Cartman, pošto je on South Park da se zaradi kao koje sve R-rated filmove Wolfpack i ono koji da stiče milijardu. Jako je moguće da će ovo biti ima šansu da preće milijardu. Dobre su šanse i da pređe Dark Knight i Dark Knight Rises, što je ono kao nevjerovatno. Također i možda pređe, za sada je Aquaman najprofitabilniji DC film ikada. Male su šanse, ali oko... Koje pazi da bude na drugom mjestu, to je već. Ali možda pređe njega, postoji neka šansa da pređe njega, ako oko Oscara opet puste film malo prošire, da bude najprofitabilniji DC film svih vremena. To oko Oscara vjerovatno, pošto i sada mnogi predviđaju da će imati... poprilično nominacije. Neki čak tipu, vidio sam tipovanje da će biti od svih filma možda imati najviše. Vrlo moguće, ali neverovatno, stvarno neverovatno da će, evo sad, samo Aquaman i Dark Knight i Dark Knight Rises su od svih, ne DCU, nego svih DC filmova su iza njega. I dobro su šanse da pređe sva tri. Kao, wow. Nije pušten u kini. Ovo je bez kine. A na primjer, Aquaman je u kini zaradio ogromne pare.
Tako da ovo samo, da. Ono kao... Pa dobro, realno mislim da Joker ne bi u Kini i da bi se ga pustili. Ali je još veći uspeh da je ovo, jer svi ovi filmovi, ne znam, Deadpool, It, oni su dobar deo, tipa ovi koji su R-rated, oni su dobar deo zarade u Kini uzeli, ovo bez Kine. Tako da svaka čast, ovo je jedan od najvećih, ono, success stories ikada, ono, film je košta 50 miliona. Ajde, prema što pređemo, koje su šanse da dobijemo Jokera 2 sada, posle ovog? Ja mislim da DC ogroman pritisak sad vrši na Joaquina i na... Jer ogromne su pare u pitanju. Pa znam, ali ono, mislim da je on baš ono kategorički bio protiv toga. I ja mislim da svi, čak i Warner Brothers, da kad su pravili ovaj film, definitivno su hteli da bude one shot, ali... Pare su neosporne. Ja opet mislim da bi bolje bilo da naprave na osnovu tog Jokera tu neki drugi negativac, da. Pa da, na sličnu, mislim da bi to bilo bolje. Mislim da bi to bilo bolje. Možda bi mogli da urade varijantu i na to bi možda pre mogli da ga ubede da bude novo Batmanu. Recimo neki, kažem, film koji bi imali da bi se fokusirali na neku drugu, ono, Pingvina, Riddler, šta god. Eventualno da bi možda ono Joker mogu da se pojavi, da ima kameo ili tako, nešto eventualno bi možda mogli da se prodaje, ali ja mislim da je on baš jedan razloga što nije ni htjelo da se uključuje u Marvel univerzum i zato što ne želi da... Trebalo je da bude Doctor Strange. Jeste, on ne želi da štanca filmove, da to bude ono nastavci, nego ono, to snimi jedan film kao zaokružen cilom i to je to. Ja, ako je Marvel odbio nekako... Znam, ali svi smo ljudi, pare su pare. Ja mislim da su oni sad u stanju da njemu plate Robert Downey Jr. pare, ono 50 miliona za ulogu. Ali u najgorem slučaju su i u stanju da naprave, što ne bi bilo dobro ideja po meni, da naprave i Joker 2 bez njega. Ne, to neće, svesni su, mislim da je on sad postao bukvalno ikona. I svesni su toga, ali samo znam da, mislim, ovaj DC Black, ova nova, da kažemo, nova edicija, nastavit će se, u to sam isto siguran, da će to biti R-rated filmovi. Inače, svaka čast, kogod da smišljate naslove, mislim, DC Black, Dark Universe, vrlo su moštoviti kreativni, svaka čast. Eto sad, ali da, DC Black će se nastaviti sigurno, ali mislim konkretno na Jokera, da svaki dan su sada sastanci u Warner Brothersu, kako im stižu samo ovaj box office izveštaji, da su svaki dan sastanci, da je na papiru da bude Joker 2, da bude cameo, da sada nekako na silu vide da ubace Joaquina Phoenixa da bude negativac Robertu Pattinsonu, Batmanu, razgovori su na sve strane. Pa ne znam, možda da Phoenix ono kao daleko bilo, ono kao odradi Heath Ledgera, pa onda joj, neka, nemoj. Ali, mislim, bit će tu u pitanju vjerojatno i Oscar, mislim, bit će nominovan, ali možda i dobije, i ne znam, ja mislim da i da su sastanci svakog dana, i da Todd Phillips i Joaquinu Phoenixu zvoni telefon jednu 100 puta dnevno sad. Ne, neće se to još razrešiti, neće, ja sam siguran, pre dobila Oscara, ne vjerujem da će. Da, a ne, nećemo sigurno dobiti, ali svakodnevni su sastanci, to je neosporno. Ovo je bukvalno njihov... ono, Iron Man odjednom, ovo je ono što su slučajno naboli, ono, kao pokušavaju na silu taj DC EU da grade i neće, ovo su kao, ajde da probamo, ono, kao, ovo će da bude nešto sa strane i ovo je sad zasenilo njihov ceo ovo DC EU. Ovo je njihovi Iron Man i Dark Knight odjednom. Da, sve. U jednom filmu. Sve, ono. U jednom filmu, a opet, ja ga ne bi stavljio na listu superherojskih filmova. Ne, bih, naravno, uvek. Ovo samo pokazuje koliko je sad širok. Tehnički, i generalno, sada su mi prva dva filma ove godine, za sada. Prva dva filma su mi superherojski filmovi. Prve dve serije, za sada, su mi superherojske serije. Ja mislim da je ovo godina kad su superheroji kao žanr, ono, baš pokazali šta sve mogu, jer Endgame, Joker, The Boys i Watchmen, ono, ja mislim da je odjednom postao žanr kao takav jako ozbiljan. Joker je film iz priče superherojskog univerza, može tako da se kaže. Nemoj tako. Šta je bilo sa onom tvojim listom? Hoćeš da praviš? Pa, hoću, ali... I hoćeš da braniš ljudima? Ali mislim da si već naglasan kad je u pitanju Joker, jer sam pitao ljude da li bi stavljali Joker, nezavisno od kvaliteta filma, nego da li bi ga stavljali, međutim, većina su ne. Dobro, ali mogu ljudi da stave ako žele? Pa, ali ako se odluči da neće, onda neće. A ko to odlučuje?
Pa ja na kraju, ako većina kaže ne, ja se složim. Onda neću da glasam u toj listi. Ja, ne, nije to fair, nije to fair. To je sad, idemo, onda sad može ovaj argument, da li je The Witch horror? I može sad da se nađe ljudi, nije horror, to je drama. Tako da nemoj, nemoj da si jedan od tih. Vidi, ako, ja nisam, ako sam ja odlučio da ne stavim Robocop među superherojski filmovi, ako to je dobar argument da on bude, to je velika žrtva. Da, ali hoću da kažem, ovo je sada bukvalno kao kad je nešto toliko dobro, ne, to nije taj žan. Ne, zbog toga, ne zbog toga, ipak nije, nema superheroja u filmu. Dobro, ali sad... Ali samo prema paralelu, sad postoji ceo talas ljudi koji ubeđuje da The Witch pa, i Midsummer i nisu horror filmovi. Da, to je drugo, to je glupo. Pa i ovo je glupo. Ok. Elem, još jednom hvala svi koji ste se subscribe-ovali nakon Jokera. Nastavit ćemo da pratimo Joker. Evo sad, ako vas to zanima, koja god bude vest, pričat ćemo o njoj. A sada se prebacimo na ove vesti koje imamo sada. Struktura je uvek ista, idemo prvo kroz trailere, TV trailer, filmski traileri, televizijski traileri, pa vesti. Da, ako želite da nas pratite, imate dole sve linkove, ili da nam pišite, ili komentar, to sam sve rekao, tako da, hajde da krenemo. Krećemo od trailera koji smo gledali pre sat vremena, Bad Boys, ovo je konačni trailer, da. Trailer 2, pričali smo skoro, prije samo mesec dana, mislim da je bio prvi trailer, ali Will Smith i Martin Lawrence se vraćaju bez Michaela Baya, ali deluje da je Michael Bay prisutan u duhu. Da. Pa, i slično ću kažem što je za prvi, ovo je malo konkretnije, zašto pa, kažemo prvi više delo kao teaser, ovdje je konkretnije u smislu imamo više i komedije, više i akcije, više nešto malo, ono, da kažemo, i drugih likova, tako da više deluje kao Bad Boys film. Pošto i sam, kažem, trailer konkretniji, mada i dalje meni deluje kao imitacija Michael Baya, ali kompetentna imitacija Michael Baya. Deluje da su prilično, bar na svu trailer, su prilično dobro uhvatili duh Bad Boys da. Filmova, jer pričali smo o nekim tako filmovima koji su ono kao 20-10 godina kasnije da, dođu, da, da. Jer na primjer kada sam gledao trailere za, ne znam, Dumb and Dumber ili... Pa to, mislim, Bad Boys šta... su komedija, akcijna komedija, ali imaju dosta komedija. Ali kada sam vidio ono kao ne, već u traileru sam vidio nije to taj duh. Ovo deluje da su prilično dobro uhvatili i stil Michael Baya, mislim, uglovi kamere da. I sve, imamo i onaj rotirajući kadar. Mada nije samo to, neki su ljudi pokušavali da to, zapravo se ispostavlja da je jako teško to reprodukovati stil Michael Baya, zato što jedna od ključnih momenata za Michael Baya, bukvalno mora da imaš mnogo para, da bi reprodukovao to što on radi, jer on je jedan od redkih reditelja koji šta god da snima, a u svakom kadru se vidi da je to skup. Da. Bukvalno kao da kadar na kome neko ono u slow motionu se šeta, ono kao oblači jaknu. Kao ovo je milion dolara. To mora da, da, to mora da se vidi da taj kadar košta, kao neki ono manji indie film. I koliko god ljudi drugi pokušavaju to da skinu, čak i kad imaju solidan budžet kao u ovom slučaju, niko ne uspeva to do kraja da skine. Ali on, kažem, djeluje kao kompetentna imitacija. Nadam se da su ono i Will Smith i Martin Lawrence. Deluje da se zezaju. Deluje mi da jesu. Mislim, Martin Lawrence je to malo povratak posle dužeg vremena, da. Da smo ga videli u nekom većem filmu. Hemija deluje da je tu i dalje. Will Smithu treba neki ono, dobar bioskopski film, jer on je on i dalje ima tu harizmu i dalje deluje neko koji bi mogao da ono, ko snima takve filmove. Ali ne znam, poslednje vreme... Mislim, poslednji hit mu je Aladdin, ali koliko je to na leđima Disneya i Aladdina ali, kao imena? Film koji bi on mogao da nosi, da. Mislim da on to može, ali prosto ono, izbor uloga, ili on to filmu u poslednje vreme, i prosto nije očigledno. A u svakom i dalje dobro, mislim, ja sam gledao Gemini Man, film je lom, ali je on odličan. I gde god sam gledao ono, još u nekim filmovima, i u Suicide Squad filmu on bio dobar. Nije on problem uopšte. Ovo može da bude u tom januarskom periodu, tako da može da vlada. Da, da. Ne, sada idem mnogo više, sam na pozitivnoj strani nego na negativnoj što se tiče nakon ova dva trailera, pa pogotovo ja nakon sam, ovog. Ja sam jer evo, nasmejao sam se par puta da, i ono da, kao bilo jest, je ono kao simpatično. I da, ako neko prati Collider, Josh McCuga je najsresniji čovjek na svetu. Ne, završka, također da, u ovom traileru su vrlo naglasili da je ovo ono, R-rated akcioni film, što je također nešto što dosta fali kad su u pitanju akcioni film, američki akcioni film, previše su najdobudu ono,
sterilni, upeglani. A u 90-ima su svi bili R-rated. Jeste, i ovo je podcrtano ovde u traileru, bukvalno ono poslednje, ona mala scena što ostave za kraj, je takva da podcrta da je ovo R-rated da. Film, da je ono, i da je ono komedija u tom... Kad se to desilo, taj preokret, negde sredinom 2000-ih? Pa već... Odjednom su svi postali PG-13. Pa, pazi, to je krenulo, mislim, Fast and Furious su krenuli od početka, to je film iz 2001. Da, oni su bili. Prve, tako da, nešto. Da, oni su bili. Tako, taman je tu tada, otprilike, i uopšte ovaj, kako se zove, radite, što radio i Fast and Furious, što radio na XXX sa Dieselom i još neke filmove, akcijone, mada je jedino Fast and Furious nešto. Oni su svi PG-13, jel da? Da, da. Tako da, eto, možemo i njega da krijemo. A ranije su ono 90-ih, mislim, ono, krajem 80-ih, ono, Die Hard i Bad Boys, to sve je bilo R-rated. Bad Boys 2 je, koji je, ono, iz 2000-e, mislim, druge, treće. On je tu, maltene, već tada bio kao excess, ono, kao viskobudžetni R-rated film, bio, wow. Doolittle Stevena Gahana, valjda se tako čita, je nova reimaginacija lika doktora Doolittla, ovog puta Robert Downey Jr., prva post Iron Man uloga. Iron Man, ali ne i post Disney. Ne i post Disney, gde svi znamo Doolittla, doktor koji priča sa životinjama. Mi smo apsolutno izvidelo. Ja bih stvarno volao da Robert Downey Jr., da njegova post, prva velika post Marvel uloga bude i post Disney, jer ima utisak da ovde hoće da od njega ono, naprave novog Johnnya Deppa kao Pirata iz Kariba, pa da... Da. I samo, mislim, kao sad ću budem grozan, ali ja bih volio da ovaj film flopu, jer ne želim da gledam Robert Downey Jr. u ovakvim Zavre, filmima da. U narednih, ne znam koliko već godina, pri čemu... Šta ne snimi opet nešto sa Shane Blackom? Pa, recimo... Kad su drugari, ono. Jer i nezavisno od toga, stvarno me ništa u ovom traileru nije nešto posebno zainteresovalo. Ništa, delo je jako CG. Na momente delo je kao da smo bacili Robert Downey Jr. kao Sherlock Holmes iz Ričija u neki ono vrlo generički Disney setting. A opet to je sledeće što snima, tako da izgleda baš neće da izađe iz tih franšize. Mislim, počinje ono trailer ono kao from producer of šta beše... Maleficent i još neki film gde sam bio kao ne, ovo mi ne ude, ne uliva poverenje, onda krene trailer i... A sve deluje neopipljivo, sve tačno vidiš zeleni ekran kroz sve ono. Jeste, jako deluje sve bez težine ikakve, ne znam, niti mi deluje simpatično, slatkasto, niti on opet glumi ono što kažeš Sherlocka Holmesa. Ne, bukvalno deluje mi kao veliko gubljenje vremena Robert Downey Jr. Da. Baš mu ništa nije privuklo kod ovog filmu. Izlazi u januaru, a ajde, mislim, i Bad Boys će biti u januaru, ali bar Disney u januaru nikad ne izbacuje filmove. A ovo je baš kao... Pa sam čuo i razne loše stvari oko snimanja i nije tu... Nisu baš svi bili zadvoljni, tako da ja mislim da će ovo biti onako jedan veliki flop u najavi. I nevam šta više, bukvalno kažem, ovom filmu je totalno ne zanima. Okej, Bloodshot... Dave'a Wilsona, ovo je novi film s Vinom Dieselom, evo samo što smo ga pomenuli, gde ovo je njegov prvi superherojski film, po Bloodshot serijalu, ili ovo Vertigo, ili ja mislim Image Comics, neka od tih edgy edicija iz 90-ih, gde je on, u suštini kiborg, ubio ga i neka korporacija ga vrati u život, i nema sećanja, ono, mislim, ima amneziju i sve osvuči jako generično. I ja mislim da on krene, vjerojatno, i on krene da ubije za njih, oni ga koriste kao svog vojnika. Toliko sam shvatio iz trailera, ja stvarno mislim, ali on vjerojatno krene da razvija svest i da mu se vraćaju sećanje i vjerojatno će se okrenuti protiv korporacije, naravno. Neka ono superherojska verzija univerzalnog vojnika, recimo. Da, Guy Ritchie glumi istu, ulogu, mislim, kao u, šta se kako Guy Ritchie? Da. Guy Pearce. Ne, ja sam gledao trailer pre, ono, 10 dana, što se setim kod tu igra. Guy Pearce je negativac, glumi istu ulogu kao u Iron Man trojci, on je, kako se zove, neki CEO te neke velike korporacije, koji, naravno, bit će negativac na kraju. I šta ga znam, ne znam. Koliko vidim, film je R-rated.
Pa tako deluje, ja. Dobro, stvar, deluje mi kao da bi ovo moglo da bude oprilike nešto slično što sam želeo da dobijem, nisam do kraja dobio kad je Venom bio u pitanju. Deluje mi da bi ovo moglo da bude u tom smislu bolje, da bude, ako već radite nešto onako quasi edgy 90s superherojski, a bar ga odradite do kraja kako treba. Ovo mi deluje da bi bar u tom moglo da bude nekako... Pa kao, ono, da, i meni to... Ovo je kompletniji film da bude onako zabavniji, R-rated... Mislim, te 90-ti to kad su Cameron pa, Vertigo, Image, ovaj, oni su baš okay, bili može. Poznati po tome. I da, ne, ova scena mi je baš ostalo u sećanju, ovo kad mu pumpricom raznesu lice i kada mu se lice vraća putem nanotehnologije. Onda on ima neki sada, u stripovima ima neki svoj izgled, ne znam da li će Vin Diesel da... Da li nisu samo prikazali u ovom filmu, u ovom traileru ili... Aha, pa ne znam. Jer on ima, kao on je, celo telo mu je ono, belo, i ima crvenu kuglu. Mislim da će vratno raditi u neku svedeniju varijantu. Pa možda svedeniju, ali ovde nema uopšte nikakav ovaj izgled. Generalno podržavam kad bilo kakvi superherojski pokušaj, kada ne imitiraju Marvel, nego pokušavaju nešto drugačije. Jer se pokazalo da imitiranje Marvela je ono kao... Da. Oni znaju da rade to, što rade kako... Kako rade, nemojte ih imitirati, dobit ćete lošu kopiju, radite nešto svoje. Bukvalno, znači, najveći uspeh DC-a je bio Joker, najveći uspeh Fox-a su bili Deadpool i Logan, tako da radite svoje, pustite njih, ima još dovoljno para za sve ono i za igranje, samo radite svoje. Tako da ovo može da, ako, jer nemamo baš neki, da, kao što je rekao Venom, nemamo neki film koji pokušava da uhvati tu over the top edge 90-te, taj senzibilitet koji su Vertigo i... Sa Venom što nije otišao do kraja u tome, nego je ono kao telo da bude kompromis i dobro, njima se isplatio taj kompromis. Pa da. Finansijski, ali ne. Ovo može da bude i, ne znam, u februaru izlazi film, dobit ćemo još neki trailer do tada, možda tada vidimo Vin Diesel da tako izgleda i da ako je bar R-rated i ako bude bar ta brutalna krilova akcija, može da bude zanimljivo. I sve ostalo zvuči jako generično. Da. Tako da sve do egzekucije. The Grudge Nicholasa nikako da vam nauči kako se ovo peše. Ali kako god. Ili kako god se preziva. Treći film ovog reditelja. I, da, gledali smo prethodna dva njegova filma, koje su ova bila nekako stilske vežbe. Gledali smo The Eyes of My Mother, koji mi se jako svidio, jer je bio jako uznemirujuć. I gledali smo sada ove godine Piercing, koji je bio đavo stilska vežba i ništa više od toga. I sada se hvate za... Njegov prvi, poznatu, prvi konvencionalni horor. Da. I radi remake, ne znam nija koji više. Pa ovo je treći na nivou ono, serijala. Ovo je... reći uslovno ćemo treći, jer ja... Jer je on prvi reditelj, je tri puta radio svoj film. Da, zato što već... jer on imao kao neku... kao neku skroz indie verziju. Da. Japansku, pa imao... Radio i remake... Ne znam koliko postoji japanskih verzija toga. Pa ja mislim dve, jer imao, mislim ima nastavke, ali imao je kao taj Ju-on koji je skroz onako niskobudžetni, pa je to bio veliki uspeh, pa su mu dali pare i on je radio remake svog filma na japanskog, pa je li isti reditelj radio i američku verziju? Znači on je svoj film tri puta režirao, od koja je najbolja ona srednja verzija. Pa da, ono da kažemo, visokobudžetnija japanska verzija. Jeste, mada ja evo iskreno da kažem, nisam, za razliku od Ringa, gde jako volim japanski film, mislim da ja prvi, američki film, moj prvi, solidan remake, Grudge mi nikada se nije nešto posebno svidio. Nekako mi to delovalo kao ono, osiromašena verzija Ringa. Kao Ring bez tog zanimljivog zapravo koncepta sa videokasetom i sa televizorom, nego kao ono, kao bukvalno ono, bare bones verzija sa duhom, koje se svede kako ono, idemo ka Americi sve više na ono boom jumpscare momente. I ne mogu kažem da mi jedan od tih filmova nešto ono kao što posebno u sećanju i da mi je vjerojatno kao najmanje loša ta verzija, ali nisam, kažem, fan tih filmova, ni japanskih, ni pogotovo ne američkih, i ovo mi deluje kao ok, još jedna ono variacija na temu gde nisam vidio ništa nešto novo, drugačije, originalno, osim... Ništa, bukvalno ništa. Osim da će opet biti jumpscare-ova i
Bukvalno ništa i ne. Ja sam ovaj film gledao 3 puta i sad treba da gledam i 4. Put, bukvalno. Čak ima istu onu scenu, ono, kada ruka izlazi dok se tušira, ono, kao, pa ajde bar nešto drugačije, ono, i opet je tu onaj mali klinac i ona žena i baš deluje po 4. put ponavljaju isto. Mislio sam, baš zbog reditelja, jer sam u prethodnih 2 filma stvarno bili o... Da, drugačiji. Drugačiji. Dobro, i ako sam, ajde, uradit će možda nešto, doneće ovaj, u ovaj film nešto svoje, ali ja ništa njegovo nisam video u ovom filmu. Ovo da, kao... možda je ovo studijski film potpuno. Studijski izlazi u januari, tako da, da, razočarilo me je, mislim, ajde vidjet ćemo kako će biti kritike. Pa to ono, kad jedan koji ću ono kao možda pogledati, ali ja ovaj, ovaj Polaroid nisam pogledao, tako da... kad su pitanju ti, remake ili koji izgledaju kao da su remake japanskih filmova, nekako sam ono... Samo na osnovu reditelja mislim da, da bi on trebalo da razume žanr, ali šta znam, isto je ovo januar, evo sad sva ova 3 filma koje smo pričali, Bad Boys, Doolittle i The Grudge, izlazi u januar, to nam je januar za sada. I za sad nam Bad Boys najbolji izgleda. I onaj Underwater je u januar. E da, to, ali to je nešto pomerno, to je trebalo ranije da izađe snimljeno ranije. Mnogo je, da, i The Turning je u januaru. Jo, da, to, da. The Gentleman Guy, januar je prilično zanimljiv. Pa to, nema samo loših horror filmova, ima i... I ovaj, Ivica i Marica, onaj koji smo gledali u januaru, i onaj Rhythm Section, onaj čudni akcijni film sa Blake Lively u januaru. Okej. Okay. Ima. Ovo delo je jedan od bogatih januara. Sve više filmova sada se puni i taj januar, tako da možda ima par dobrih ovih filmova. Od svih mi se najviše gleda Gentleman, da, Guy Ritchie. Pa posle toga onaj Underwater, onaj The Abyss 2. Okay. Misliš Leviathan 2? Da. The Banker, jesi gledao? Jesam. Ok, tako da ovo je prvi Apple-ov film. Apple je krenuo sada za, za tvoj rođendan u petak. Da, gledat ću... po 3 epizode su izašle od svih ovih serija. Aha, biće gledam. Prve 3, nisam još ništa, ali daću priliku po 3 epizode svakako. Da, pa dobro, ja ću prvo si, pa vidjet ću. Nešto mi se javlja da ću samo si da nastavim. Ali daću po 2, 3, ja mislim po 3 epizode ću odgledati od svake serije, tako da skinuo sam prve 3, ono, Dickinson, The Morning Show. Čekaj, Dickinson. I to. Dobro. To možda neću 3 da gledam. The Morning Show, ona, For All Mankind, i si, sve sam skinuo. I vidjet ćemo... Nijedan nema neko pretjerane dobre ocene, nije prošlo kritički, tako da nije baš onako potentan start Apple-a, ali vidjet ćemo, oni, ovo je njima investicija za budućnost, mislim, imamo poslije u vestima šta su sve najavili, kao Foundation ili tako neke serije, tako da to pričat ću u nekom sledećih podcasta, ovaj, kako su mi svidjeli te serije, a ovo im je prvi film, tako da, ovo, imaće isti sistem kao Netflix, kratko u bioskopima, nekoliko nedelja kasnije na Apple. To će biti prozor od 3-4 nedelje, kao što rade, evo sad, The King i Dolemite, sve tako izgleda. To je izgleda neki novi model koji ćemo imati. Da. Ko hoće, ima 2-3 nedelje u bioskopu, što kod nas, vjerojatno, ništa neće stignu u bioskopu od toga. Pa ne, nešto će se ići za zakašnjenjem na fest. Da. Najbolji slučaj. Ali da... Samuel L. Jackson i Anthony Mackie, po istinitoj priči, negde u 50-ima, 60-ima, hoće postavljeno bukvalno da imaju svoju banku, i tu je naravno stara priča, stara američka priča, kao, čak i Samuel L. Jackson kaže kao, crnac sam, did I woke up white today? On, Samuel L. Jackson ovde glumi sebe. Da, ne, svi mi se zapravo. I da, o tome kako, pored, opet, po hiljadu put, kako, pored rasističke, Amerike u to doba, kako crnci uspevaju da se izbore za svoja prava ovde na nekom korporativnom i pravnom nivou. E, ono što meni ovaj film uspelo nekako da proda je prva polovina trailera je bilo ne znam koliko me ovo zanima uopšte. E, onda negde na pola trailera kada se dođe onaj deo gde oni zapravo prave onu varijantu paravana gde će imati Belca koji bi igrao Nicholas Holt. Koji nema ništa, ne zna ništa o bankarstvu, ali će da glumi belog bankara za njih, i taj moment gde ono kao to kralo da malo da mi liče na ovaj tipa polusreći Johna Landisa, to je moment gde mi je on predobio, mislim, još ok, kao možda je ovo zapravo interesantnije nego što glumi. Pa ima neki heist malo, pa da, moment. Prosto na početku mi delovalo kao još jedan, aha, Wikipedia movie, a onda negde na pola, aha, ok, nije samo to, delo interesantnije zapravo. Da, ima taj neki malo heist moment na tima, kao ta jedna velika
veliki proces igra, da, hiljadu nekih delova slagolice treba se uklopi. Da, Samuel Jackson, nesmejao sam se prvi put kad je progovorio o ovom filmu, što je dobro. I, ajde, okej, ne znam, vjerojatno u decembru izlazi ovaj, tako da ne znam da li oni se nadaju ovde neki awards. Ne delo je da je takav film. Ali, eto, prvi Apple film, Streaming Wars je, ono, u fullu sada. I vidjet ćemo. The Banker je njihov prvi film. Ovaj godin će bude paklena konkurencija, pogotovo za glumačke, ja mislim, najbolje. O da. Ne mi čudilo da u nekoj budućnosti i to ono, kao za filmove prošire. Ok, to su bili filmovi kod koji smo videli prvi trailer, uglavnom. A sad ovo neki filmovi koji smo videli drugi trailere. Idemo Star Wars, The Rise of Skywalker. Finalni trailer. Da, konačni. Star Wars radi ovde što je radio sa posljednjih par filmova, što radi sa posljednjim Marvelovim filmovima, jako malo prikažu, skoro ništa ne znamo o priči, jer su oni sada svesni da su ti brendovi jači od svega i da će svako da gleda te filmove, tako da shvatili su da ne... Uspeo idem da je, pogotovo za Star Wars, evo sad, prisjećam se, kad su krenuli od Force Awakens, ništa nisu spojali, ali čak i evo Endgame, ništa nismo videli od filma u trailerima. Tako da i ovde dobijemo još par zanimljivih onako slika, ali što se tiče priče i dalje ne znamo ništa više. Jesi ti naučio nešto više? Ne, samo smo dobili još nekoliko upečatljivih prizora. Opet, imali smo jednu kadar, bukvalno, koji je intrigantno, koji opet zvuči iz konteksta ko zna šta znači, gde vidimo na trenutku da Rey i Kylo Ren zajedno se bore šta protiv koga, čega, šta se uopšte dešava. Nešto uništavaju. Nešto, bukvalno, nije ti jasno ni do kraja šta se u tom kadru odigrava. Takođe, ovde je, u najboljem slučaju, opet ne vidimo Imperatora, vidimo Palpatina, čuli smo ga u prošlom, ovde... U najboljem slučaju imamo nagovešte njegovog prisustva, ali opet ga nitko vidimo, ni da čujemo, a ništa novo nije rečeno u priči, nekoliko upečatljivih slika, što je to jako lepo skockanu celinu da možda trailer da se gleda iznova, znači kao i uvijek jedan dobar trailer sad. Da, i jedino što mogu kažem, da, ima upečatljivih slika koje su prilično epske, delo je sad da je ovo, ajde idemo. Kraj, onako velike bitke i delo je kao... Da, tizuju da će biti tripije. Da. I delo je neki balans Last Jedi i Force Awakens po tonu i po nekako... Jer sad ne možemo preskočiti šta se desilo. Ima smisla. Ja ne bih ni hteo da sad ovo posljednje bude kao, pa se pravimo da nije bio prošli. Mislim, što bi neki hteli. Nekom urade neko, ja to jeste teško, ali trebalo bi da bude neki balans. Da, sve što mogu kažem je da te prizore koje smo videli jesu onako baš cinematični i lako izgledaju, ali o priči dalje ne znamo ništa i drago mi je i mislim film gledamo za 6 nedelje ili tako nešto jako brzo. I to je to. Trebalo bi da već snađem neke karte za prvih par dana. Za premijeru su vjerojatno otišali bar ono, ako ne gledam u sredu, ja bih da gledam bar u petak subotu. Prvo 2-3 dana. Prvog vikenda definitivno treba da se gleda. Bombshell J.R. Roacha, videli smo one kao teaser koji je bio, ovo je sad pun trailer, i ja ovo zovem Me to the Film, i stvarno jeste to. Da, jeste. Delo je interesantno zbog glume i svega, John Lithgow je nepoznatljiv. Da, to mi je bio najveći šok u traileru kad sam njega vidio, bio, dobro, pri čemu, pre toga sam čuo da on igra u filmu, da nisam čuo, možda bi me odao njegov glas, ali ono bilo je... Čekaj, ili to on jeste? Da, neprepoznatljiv kao i, mislim, i ostale glumice, sve su pod nekom šminkom. Jeste, ali on i neprepoznatljiv. Da. I, mislim, ovo je tema koja me realno nešto mnogo ne zanima, jer jako je američka i jako je lokalna. Ja nisam znao ništa o ovome, a kada slušam američke podcaste, ljudi znaju o ovom skandalu i šta se desilo. Ja stvarno ništa nisam znao. Da, pa mi takođe. Da, mislim, da se pravi, ne daj Bože, film o Weinsteinu, tu bih znao više, zato što prati filmsku industriju, ali ovo... Doćemo i do toga, ali to... Verovatno, ali ovo Fox News ili šta god, stvarno ne znam šta se tu dešavalo. I, ali delo je, mislim da Billie Eilish je u pozdini ide pesma, što daje neki...
kao pozitivni ritam filmu, ono, kada krene. I cool je, ono, videti da sve te žene ustaju za sebe i da se bore protiv Johna Lithgow koji igra tog kripa. Ali šta ga znam, ne znam, šta ti... Ako ovaj trailer doslovno predstavlja film, meni će biti interesantnije, no meni još nešto interesantnije kako će to ono, da bude ono zanatski urađeno, skockano, dosta tu, mislim, da zavisi od ono, glume, montaže, mislim, glavim imam i oni su sami The Big Short, ono, pominjali. To, ja mrzim taj film. E, meni je to funkcionisalo u smislu da, ne znam da li bi uopšte jedno gledao film o tome, ali je skockan na način na koji mi je privukao pa i držao mi pažnju tokom gledanja. E sada, ovo ako bude nešto, ne kažem da bude kopija toga, ali nešto slično da ima neki svoj, ono, neki svoj, kažemo, ritam kao što je imao ovaj trailer, plus odlična glumačka ekipa. Da, meni najviše glumačka ekipa vuče. Tako da, kažem, ako je trailer predstavlja film kako treba, vratno će mi biti interesant. Ali svi ti, ja mnogo mrzim taj stil. Uh-huh. Taj Big Short, onda kako se zvao nastavak, ali bukvalno je nastavak bio o ovom, njegov sledeći film sa Kisinom Bale-om. Aha. The Gumi ovog Chaney-a. Vice još nisam pogledao. Da, ali je, to je bukvalno Big Short 2. Da. I taj sam film mrzeo i sada sam probao da gledam ovaj Laundromat koji ima isti taj Big Short, taj stil pravljenja filma, sva tri filma sam mrzeo. Dobro, ovaj, na primjer Laundromat generalno izgleda po kvalitetu nije toliko dobar, ali taj stil pravljenja filma jako mrzim i izgleda da i ovaj film na taj način i baš mislim, ajde gledaj prvi, ako mi kažeš da to je taj Big Short feeling, neću gledati. Jer baš organski ne podnosim sve filmove koji koriste taj stil. Uh-huh. Te montaže, to rušenje trećeg zida, ta, ne znam, taj ritm, to baš mrzim. Ja, to su filmi koji su bukvalno režirani ono montažerski do kraja. Da. Ali ovo je film koji je ono kao... Mislim, razumijem zašto je bitan. Da. Verovatno će biti jako prisutan na Oscarima, ako dobro prođe. Well, not for me. Marriage Story, dobili smo još jedan, onako, ceo pun trailer, iz obe perspektive. Imaš li nešto više da kažeš o ovom filmu nakon ovog trailera? I dalje mi je ono u top 10 najočekivanijih filmova. Ovo je samo malo konvencionalnija verzija, odnosno na prvi trailer, kao da kažemo... Te dve perspektive ujedinjene u jednu, vidimo malo i on druge glumce, verovatno će on dominirati kad su u pitanju nominacije, glumačke nominacije za Oscara. Da, oba i Scarlett Johansson i Adam Driver su ono... S tim što ona ima veće šanse, jer manje konkurencije. Da, ali oboje su jako... Ali, da, u smislu da je film koji ono bukvalno govori o razvodu, meni zapravo deluje jako, jako zanimljivo. On kao, ovo će da bude onda... šansa, ono, posle, ne znam koliko, u poslednjih 10 godina da mi drugi put film koji govori o razvodu mi se nađe u top 20. Koji je bio pre? Ovo, Irlandski Separation. Pazi, meni je bio, meni je bio top 10 tada i ovaj, Blue Valentine. Ne znam koliko se on tebi svidio. Pa nego sad, koji je tu godina? Mislim da je 2009. Tako nešto. Tad nisam, ne znam da li sam ga pogledao, kad sam pravio listu, da sam tad pravio... Ali svidio ti se. Jeste, ali ne mogu kažem da li mi je bilo u top 20. Ali on je bio, taj film je jako težak. I ovo delo je da će biti isto tako onako bittersweet. I... Da, ali bittersweet, to mislim, Blue Valentine bio... Je baš bitter. Mračan, da. Delo je super, stvarno, on, film o razvodu koji ja očekam da gledam, kako je to zvučilo. Antlers, dobili smo i Shane Trevor 2. Isto, možemo da kažemo kao prethodnom traileru, konvencionalni trailer. Da, konvencionalni, malo konkretni, možda malo i previše konkretni, volio bi da neke stvari nismo prikazali, ali ajde. Ali i dalje, mislim, isto vidimo to, mislim, Scott Cooper koji je režirao do sada sve one drame, njegov prvi horror, o dečku koji ima svog zaštitnika, da kažemo, neko čudovište, i ovde smo opet na trenutak videli to čudovište i delo je jako uznemirujuće i bizarno. Da. Sam bih volio da nismo videli na taj trenutak, ali sve ostalo mi je super, znači i ta varijanta da ne mora sad ono da se u traileru bilo što objašnjava, nego bukvalno na kombinacijom slike i muzike dobiješ ono utisak. Da, prvi trailer je, ali uvek to je, mislim, sad hollywoodska praksa, jedan onako trailer koji pokazuje više atmosferu i drugi koji je onako direktni. Ne, možda i ovaj nije toliko. Ali nije toliko kazno. Nije toliko, tako da super. I dalje deluje jako dobar film.
i dalje deluje kao ona vrsta horora koju ja volim. Neće biti ovo jumpy scary, bar ne deluje tako, nego on creature feature, ali drugačiji i krvav i brutalan, i nadam se da će ovo da nastavi ovaj novi trend horora. Ja mislim da će ovo neće biti toliko drama horror, bit će malo više konkretni horror. Da, da, ima i tako delo. Ali na osnovu reditelja, kažem, mislim, režiro je ono, Out of the Furnace, da. I kako se zove, ovaj, Hostiles, da. Pre par godina, i Crazy Heart, to je reditelj koji ono, režira ozbiljne drame, tako da mislim da neće ovo biti neka... Mislim, ovo mi djelo je kao horror priča koja se dešava u tom istom univerzumu u kojem se dešava i njegovih drugih filmova. Da, to je ta... To ta... je to. Ti neki gradići po, ono, po Americi. Da, delo je jako dobro. Isi ti gledao Hostels? Da, još nisam. Ostali jes. Ti u... primetio sam u posle vreme... ja mislim da iz prošle godine sa moje liste, ono, 50-60 filmova koji su mi svidjeli, bar jedno 15 si gledao. Aha. Aj, baš... I dalje mi stoje na tabu. I to mislim da ti, ako ne odgledaš film, ono dok je u bioskopu ili u roku od mesec dana od kako se pojavi posle... Pogledam ga, tipa, koji godinu kasnije. Pa to, baš se odlaže. Ajde, sad ću baš da bacim pogled na onu listu, ali ja mislim da je bar jedno 15 nisi gledao. Jumanji Next Level, ista priča, malo standardni, konvencionalni trailer odnosno na prethodni. Više akcije. Slabiji trailer. Da. Meni se prethodni više svidio, mi je bio kao prethodni se više oslanjio na komediju, ovo više na akciju. I u prethodnom smo videli ono što najinteresantnije, taj moment da će faktički da bude Danny DeVito u telu Rocka, odnosno Danny Glover u telu ovog... Kevina Harta. Ovdje nisu imali ništa na tom nivou novo da ponudu, nego više malo avanture, akcije i generalno ono što smo i videli u prvom Jumanjiju, samo eto malo drugačije, nije krdo Nosoroga da ih juri, nego Noeva i takve stvari. Ja navijam za ovaj film samo zbog naše procene, ja sam rekao 10, ti 9, znači samo od toga zavisi. Jumanji ti je poslednja nada. Poslednja nada, jer su... Joker je omogućio da uopšte... Da, Joker je omogućio da dođe do toga i Joker može da omogući tebi da pobediš. Da, da. Ko bi rekao. Ali ostaje, a znam da je ovaj Jumanji ono nešto 3 meseca bio u bioskopima i malo po malo skuplja velike pare, tako da do marta nećemo znati da... Jer uvek ti filmovi koji izađu u decembru su jako dugo u bioskopima, jer posle idu samo one... Januar je slab i ima mnogo ovih oskarskih filmova. Pa ne, ima dosta filmova, ali to nisu filmi koji prekođu da. Nešto mnogo. Jumanji može da... Ne znam, ako bude ok... Prethodni mi je bio neko pozitivno iznenađenje, da ono, bio je zanimljiviji nego što sam očekivao. Ali to opet niko ništa nije očekivao, pa i zato. Da, bila su očekivanja jako niska. Samo ljudi znaju šta će dobiti. Da. I posljednji filmski trailer, Two Popes. Isto smo dobili drugi trailer, jako drugačije od prethodnog. Prethodni se sve svodio na samo neki razgovor, ovde smo videli, mislim i dalje na razgovor, ali vidimo malo više. Će biti film malo više politički i društveni, angažovan. Očekivano. Pa, ne, prvi trailer mi je delovao da će film biti više kao neka meditacija i samo, bukvalno samo razgovor i samo njih dvojica u sobi kako razgovaraju. A ovde malo više se osvrću i na političko i društveno stanje u svetu. Pa dobro, bit ću vratiti malo jedno, malo drugo. I dalje su sjajna dva glumca. Yes. Jonathan Pryce i Anthony Hopkins. Kako je uticalo ovo na tvoje očekivanje filma? Nikako, ništa nije ni pokvarilo ni popravilo, prosto najviše zbog Jonathan Price, jer to je bilo ono maltene ono kao mim godinama da on izgleda kao aktualni papa, ja sad da ga konačno tumači, to prosto mora da se pogleda. Kao, jedino što je bilo savršenije je da mislim super, jedan ti propis i sigurno će biti odlično u iluziji, ali da je zaista ono kao, pošto isto tako bio mim da ovaj prethodni papa izgleda kao ono, imperator, i stavio ošto, tako da bi bilo jedno idealnije da ovo Jan McDermid igra umesto Hopkinsa, ali okej, mislim, bit će. I Jonathan Price je skoro glumio papu u Game of Thronesu. Praktično. Ali sad, evo, pravog. To mu je bila jedna velika priprema za ovu ulogu. Okej, to je to što se tiče filmskih trailera. Idemo na TV trailere. Idemo od The Outsider. HBO ova produkcija, adaptacija Stephena Kinga. Radi isti ljudi koji rade Mr. Mercedes.
samo za drugačiju televiziju, ali isto je produkcijska ekipa. I ja mislim da je ovo, koliko sam nešto čitao, da je ona devojka iz Mr. Mercedesa ovde isto, da je ovo kao povezano. Jesi čitao ti ovu knjigu? A, nisam čitao, tako da... Ali ona, kako se zove ona iz Mr. Mercedesa, koja mu služi kao, bukvalno, sekretarica? Znaš na koju mislim? Da, Holly se zove. Mislim, ona je ovde, u knjizi, sad ne znam da li... Nisam čitao, tako nisam znao. Ali ona veliki deo knjige. Da. Tako da je ovo neki shared universe Stephen Kingov. Može. Što se tiče njegovih ovih detektivskih... Pa dobro, imamo Kingovski univerzum sa Castle Rockom, a ovo su baš adaptacije. Da, i ovo je, mislim, slično kao Mr. Mercedes, bar potrebno mi se čini jer je ovo isto kao taj njegov pokušaj, ne pokušaj, mislim, radi on to dobro, ali to kada on radi te detektivske romane sa nadprirodnim, naravno, delovima, ali detektivske i imamo... Ko su glumci? Jason Bateman i Ben Mendelsohn. Da, i Jason Bateman je optužen za neka ubistva. On je učitelj i on je optužen za neka ubistva koje je jest ili nije počinio i Ben Mendelsohn je detektiv koji to istražuje i jako sam imao True Detective vibe. Mm-hmm. I ti verovat. Pomalo, da. Da. Isto je HBO, isto u januaru. Da. Jako je True Detective-ski, ono, kao detektivska priča koja možda ima nešto natprirodno, možda ne, ali mi je delovao kao tako mix True Detective-a i Mr. Mercedes-a. Sviđa mi se, na primjer, izbor Jasona Batemana, jer on pokazao, recimo, film The Gift, da može da igra malo i drugačije uloge. O, da. Ne od onog tipa, ono, kao tipični dobričina, može on malo i ambivalentnije uloge da igra. Tako da sviđa mi se casting. Pa ima i kako se zove onaj film, onaj Bad Words, gde on... Da, ali dobro, to je opet druga vrsta. Da. Tako da, da, ovo ću rado gledati. Pratim Mr. Mercedesa, koji nije toliko dobro u nastavcima kao prva sezona, tu ostaje mnogo jača od ovih potonjih, ali recimo, na primjer, mogu i potonje da se gledaju baš zbog ovog glavnog junaka, Glahođesa, koga igra lično Brendan Gleeson. Ovde kao rekao, isto mi se jako sviđa casting, mislim čitao knjigu, ali mi se sviđa trailer, tako da... Znaš nekako je čitao knjigu? Gledat će se... Mislim, kakvi su generalno... Nisam nešto pričao s ljudima, tako ošto nisam imao. Kako su generalno utjeci o knjizi, ne znam. Nisam htio da se nešto spojilo, jer ću prvo, definitivno ću prvo gledati ovo, pa ću onda eventualno čitati. Naprimjer, za Mercedes, sad sam čitao prvo knjigu. Holly Gibney, Eltona. Da. Ovdje glumi Cynthia Erivo. Aha, okej. Okay. Videli smo Cynthia Erivo. To problem na to. Ali da, to je ovaj, da, eto. Eto, nisam ja, samo sam znao kada sam čitao kao da je Holly deo ovaj, i ovog filma, ove serije, ali. Da, mislim, True Detective vibe me kupio i ovi glumci i bukvalno kao da je četvrta sezona True Detective-a, samo se ne zove tako. Baš sam imao taj osjećaj. Sljedeći trailer, Dracula, u BBC-ovoj produkciji. Ovo je isto produkcija ekipa koja je radila Sherlocka. Da. Ovo delo je fenomenalno. Mm. Da, wow, ovo, kako je ovo iznenađenje bilo. Ovo je više teaser i svidilo mi se što je u tom teaseru vrlo onako očigledno stavljen akcenat na horror. Također mi se svidilo što, iako jeste producenta Sherlocka, ovo nije nikakva ono, modernizacija, ne izmišljaju toplu vodu. Rekao bih da će biti relativno, mislim, ne postoji savršeno verna adaptacija, ali delim da će biti relativno verna i s obzirom na to da ono kao se seti kad je bila poslednja i ovo dobra adaptacija, Dracula je to vratno Coppolin film, a bilo je jako, jako dosta promašaja, umeđu vremenu, da ne pominjemo, ali... onaj nesretni Argento film, tako 2000? Da... Ne, to je užasno na svoj način. Dracula 2000 još i gledljivo u odnosu na Dracula 3000, koji nema veze sa Draculom 2000. A Argento film je Dracula 3D, koji je uspio da bude vjerojatno gori od svih. Ali dobro, to ono kao digresija na stranu, ovo delo je zapravo dobro. Delo je samo na osnovu, mislim, samo su ono kadrovi razni, ono, montirani, deluje samo na osnovu ovoga da je krvaviji i brutalniji od bilo koje adaptacije do sada. Da, to je ono kao, ovo je pre svega horor, to je ono što su hteli da poruče i okej. Okay. Odlično, stvarno odlično deluje, mislim, ona scena mi je ostala, ona muva koja ulazi u oko i sve one njegove, kako se zovu ove njegove žene? Brides of Dracula, ono, udovice ili kako već, sve deluje jako jezivo, sviđa mi se glumac koji glumi Drakulu i on deluje zastrašujući, deluje fenomenalno, jedva čekam, stvarno me ovo pozitivno iznenadilo.
I ne znam kada izlazi, ali ja ga čekam. Da, mislim da su stavili datum ili... Nisu, coming soon. Ali super je, baš i uz onaj film koji će da radi ovaj... Kako se zove reditelj? Ali o putovanju Drakula na moru, tako da kao Drakula se vraća na horor i odlično. Tu mu i mesto bilo sve vreme. Onda imamo Hunters za Amazon, ovo je bukvalno teaser od 10 sekundi, ništa. Dobimo premisu, vidimo na kratko Al Pacina. Ali premisa je jako zanimljiva. U 70-ima Pacino glumi vođu neke grupe koji jednostavno love preživele vođe ono, Trećeg Rajha, naciste, koji pokušavaju da kao naprave Četvrti Rajh. Ali onako, u fazonu Hladni rat, ne direktno, nego i oni se svude negde kriju. I on i, ja mislim da je Logan Lerman, mu je kao mlađi, ja mislim, ne, ko beš, ili jedan od tih mladih glumaca. The Hunters... Njega nismo videli u ove... Ali više, mislim, ovde je Pacino više ono kao... Pa jeste to baš tizerano, ništa nije to. Da, ali Pacino je više, on će da sedi za stola, a ovaj mlađi glumac će više biti ono, na terenu. Sam da vidim ko baš... Hunters... Jeste Logan Lerman? Da. On će biti mladi lovac nacista. 1997. U Njujorku. I da, kao razni oficiri koji su i dalje živi i da imaju zaveru da naprave Četvrti Rajh u Americi. Imaju, evo, plan za genocid. Delo je jako zanimljivo. Ono, baš nekako drugačije i zanimljiva ideja na ceo taj drugi svetski rat. Da, pa ne, sada sve ove serije koje smo ono kao izlistali, sve mi deluju u smislu kao, ne znam koji bi pregledao. Znači, da. Nije ono varijanta, pogledajte, možda ne, kao, bar bi gledao sve. Da. Super, zvuči kao ono kao, mislim, sad ima ove Man in the High Castle kao šta da su nacisti pobedili, a ovo je kao, ne, nisu pobedili, ali su i dalje među nama i imaju zaveru da opet neki Četvrti Rajh... Ono malo kao momci iz Brazila. Da, kao alternativna istorija, zanimljivo i ono, Pacino je sada, ono, bio je odličan u Once Upon a Time in Hollywood, svi kažu da je fenomenalan i jedan od najboljih uloga sad što ima kod Scorsese-a. Zapravo to tipuju da će najverovatnije, da će nešto biti, neko biti nominalno, vjerojatno. Tako da je ovo neki, na neki način njegov povratak, da, jer je njega mrzalo da glumi jedno 15 godina. Mandalorian. Dobili smo duži trailer i ovo deluje još bolje. Ovo... Ja ne mogu da verujem koliko se ovo meni sviđa. Pa od svega, ono, Star Wars Trilogy, da mi je dali najinteresantniji i dalje. Ja mislim, više svidao prvi trailer, čisto baš zašto je bio onako minimalistički fokus na atmosferi, ovo je malo konkretniji, ali ono kao jedan... Ali i dalje deluje samo način kako je urađena fotografija i jednostavno izbor boja i osvetljenje. I... Ne, ali vrlo filmski sve. Ali da, i deluje sva ona stvorenja i rasi i kostimi iz Star Warsa, koji su isti da deluju mračnije, ozbiljnije i kao da su iz pravog sveta i kao da su ono, svet koji stvarno postoji, u kome se živi, jer vidimo neke rase koje smo viđali i kostime u prethodnim Star Wars filmovima, ali ovde deluju samo zbog fotografije nekako ozbiljnije, ne znam ovaj, da li se primetio. Sve deluje jako više adult i ono za odrasle nego što je bilo koji Star Wars bio do sada. I imamo više tog western, još više tog western vibe-a. Mislim, ono kad ga napadnu i kad ih... Da, pa ne, ako bi nešto ono kao moglo da bude kao western, to je... Mislim, pokušali su oni nešto malo i u ovom solo... Ne, ali ovo stvarno delo je badass ili ono, samurajski sve. Da. Stvarno hvata taj Yojimbo osjećaj i jedva čekam da gledam ono, mislim isto će da ide epizodno. U prvoj nedelji ćemo da dobijemo dve epizode i posle ide svake nedelje, tako da i to je za koliko, jako uskoro, kad je 15. novembra ili tako nešto. A to je za ono 10 dana. Da, odlično, jedva čekam. Evo ti još jedna serija koju jedva čekaš da gledaš. Peta serija koju ne znam koliko jedva čekaš da gledaš, ali mislim da želiš, je The Witcher. Dobili smo jedan produženi trailer i dobili smo datum, 20. decembar.
šta si... Pa, ovo... Ok, drago mi je što nije i to novembar, je ono kao stvarno treba rasporediti stvari, da. Nisam čitao knjige, tako da apsolutno predstavu nemam ono o čemu se tu tačno radi, ali ovo mi delo je dovoljno interesantno. Generalno kada je pitanju fantasy, volim kad ima još, da ima taj neki ono, da kažem, ono, nešto dodatno, da bude malo mračnije. Kako ti čini Henry Cavill u ulozi? Jer mnogi imaju problem sa njim, svi su želi Matsa Mikkelsena. A, dobro, to na kao varijanta kao nije idealno, pa sad nema to veze. Da. Nema to veze, bolje nego kao Superman sad. Mislim, zapravo deluje da mnogo bolje mu ovoga, da mu leži ovako nešto. Jer svi ono... Svi se žele da je previše lep, ono, za ovu ulogu i da nema dovoljno grube crte lice okay, i dovoljno grub glas. Ja nemam taj problem, pošto ne znam izvore materijali, ne mogu. Ali meni ne smeta, ja sam igra, čitao knjige i ne smeta mi i mislim da radi dobru stvar ovde. I deluje sad još više epski, deluje... I pošto si čitao igra, koliko je zaista dark, taj dark fantasy u Witcheru? Jeste prilično. Jeste prilično. Zanima. Da, i mislim, igre su kao nastavak na knjige, a ovo je adaptacija knjiga. I više tu, pošto Witcher ima, prve dve, tri knjige su kao zbirke priča, a posle ide saga od pet romana. Da. Ovde su izgleda spojili to, jer prve dve, tri knjige su više kao mračni obrt na razne bajke. Aha. Da. I vidimo par scena, i oni tu, bukvalno ono, Witcher for Hire, da. I on njega zovu, plate mu pare da se reši nekih... I ti na početku priče nikad ne možeš da proviš šta je, i samo negde na pola shvatiš, a ovo je Ivici Marica, ovo je Crvenka, pa ovo je Lepotici i Zver, samo što kod Lepotici i Zver imamo vampire, kod Ivici Marici imamo ljudoždere, i uvek je tako neki ovaj... Tako neki obrt. A posle ide ova saga o ovoj maloj Siri, Jennifer, ona je odabrana, ona treba, neću sad da spojlujem, ali to kreće kasnije. A ovde su izgleda spojili, ide i ta saga, a i bit će te priče, tako da će ovo biti malo... Pa to ne poznije, to u formatu serije, to je logično. Istovremeno i serijski epizodno, tako da će imati glavna saga i sa strane će biti te epizode gde će on ići iz bajke u bajku. Da, pa jako te serije su pomalo ono kao sada, stvar prošlosti, kao recimo X-Files koji su imali ono glavnu priču, pa one sporedne, sve manje toga, ali ovde zvuči da to zapravo ima smisla. Ali ovo ne mislim ni da će biti ono, jedna epizodna glavna priča, nego ovde će biti možda u okviru epizodi imaće mali kao side quest, ali će biti stalno glavna priča kroz svaku epizodu. Evo, to ti je pet serije koje da čekaš. Sad idu par serije koje misli da ne gledaš. Za jednu čekam se završi, to je... The Man in High Castle, imamo posljednju epizodu, posljednju sezonu, koja isto u decembru, ja mislim, ili krajem novembra, sad sve izlazi. Nakon fenomenalne prve, uvek te serije koje adaptiraju knjige na koje imaju odličnu prvu sezonu, pa posle kad krenu same... Leftovers je, na primjer, bila uspešna u tome, neke manje... Ali ovo, fenomenalna je bila prva, jako solidna druga, i oko treće sezone se ta... Znaš, ona je osjeća u nekim serijama kad ne znaju gde idu. I kad malo tapkaju u mesto. Da. I to je, od toga je patila treća sezona, ova četvrta, kad konačno znaju da je kraj, i vidi se to iz trailera, okej, idemo, više je epski u zamahu, jer, okej, sada će ovo biti otvorena rat, bitka, da se konačno, ono, razreši ta situacija. Da se konačno završi rat, ono, ili da se otpočne novi da bi se završila vladavina Trećeg Rajha. I, mislim, mali spoiler, ali, mislim, možda pretpostaviš, ovde se i više vidi da će to paralelne dimenzije i da će više to da se isprepleta. Tako da, samo... Tome sam se i nadao, da, na osnovu romana. Da, to u trećoj sezoni baš uđu u to, ono, skroz. Prve dve nagoveštavaju, treća je skroz u tome, ovo četvrta je skroz i otvoreno. I da, sviđa mi se, jer sada deluje da ova četvrta sezona ima svrhu, okej, kraj je, i na osnovu trailera samo sam primetio da ide ka kraju, tako da mislim da će mi se četvrta više svidjeti nego treća. Da mi možda bude i omiljena posle prve. Tako da jedno čekam i eto, sad ti možeš ovaj, kad se završi, da se baciš na posao nekad tokom sledećeg godine. The Sinner, jesi gledao The Sinner? Ne, mislim, je znao da je to stiglo do treće. To je isto knjiga, opet ista fora, postoji jedna knjiga, samo roman.
I to je bila jako fina adaptacija sa Jessicom Biel i Billom Pullmanom. Da, da, čuo sam su baš hvalili ljudi, nisam na primjer ni znao da je bila posle druge sezone. Posle druge samo su uzeli Billa Pullmana. Aha. I sada je svaka sezona novi slučaj, da, da, gde je on detektiv i rešava slučajeve. Tako da, znači, se... neki recept pomalo Mr. Mercedesa. Baš Mr. Mercedes. Samo postoje knjige, ali ne znam koliko ih oni verno adaptiraju. Baš podsjećena. Tako da, ako voliš Gleesona da gledaš kao detektiva, ako želiš i Billa Pullmana da gledaš kao starog grizzly detektiva, ovo je jako, jako solidno. Ko će to postići? Morao bi da prestanem da gledam Walking Dead, da nađem vreme. Naprimer. Posam epizode, tako da nije strašno. Prva i dalje sezona najbolja, druga je solidna, ali se vidi ono, malo nije bila toliko jaka struktura jer nije po knjizi, tu su počeli da pišu i ovo, opet treća sezona, opet neki novi slučaj. Uvek su u pitanju neka slična kao The Outsider. Desi se neko ubistvo ili nešto za koje je neko optužen i ne znaš da li je kriv ili nije. To je otprilike struktura svake, bar prve dve sezone je bilo. I ovo treće delo je isto tako, da se opet desi nešto i da opet se tu desi Bill Pullman i solidne, ne znam, Bill Pullman je jako ono harizmatičan i zanimljiv kao ovaj detektiv. Ne znam koliko ti njega voliš kao glumca. Pa, ne mešam ga sa Bill Paxtonom, što mnogi Amerikanci nije mi dalje jasno zašto to rade. Da, to je bilo ono kao šala, ono, jedan dugi niz godina kao Bill Paxton i Bill Pullman, koji je beše igra u tom filmu, ne znam da. Ali da, najbolje je paralela sa Mr. Mercedes, ali ako voliš serijala, Mr. Mercedes, True Detective, trebalo bi da ti sviti, tako da možeš nekada staviš na listu. Koliko ti je interesovanje da ovo ikad gledaš? Ta lista sve duže i duže. The End of the Fucking World, jesi gledao to prvu sezonu? Ne, jel to valjalo išto? O da, to ti je sjajan deadpan humor, veoma je prva sezona bila u ključu Lantimosa, samo to ću ti kažem. Gde je ovaj klinac, serijski ubica. Dobro. Ima porive da bude serijski ubica. Dobro. I ono kreće da ubije životinje, bla bla bla, i reši da ubije ovu prvu devojku, da mu ona bude prva žrtva, on sve pripremi, ovo ono, ali ona isto bude sociopata na svoj način, i tu se desi neka kao romansa, jako čudna, i oni krenu da putuju po svetu, i jako ima taj offbeat osjećaj, jako me podsjetilo Lantimosa, tako da mi se mnogo svidela, ali način na koji se završila, nisam znao da će ikada biti druga sezona i skoro sam zaboravio na ovu seriju, jer je nešto ono 8 epizoda od manje od 30 minuta, brzo se glede. Više mi je bio kao film da sam gledao. Da. I evo sad nastavak, jesi gledao možda kada nisi? Ali vidimo ovu devojku opet tu i preporuka je stvarno, mislim, pogotovo zato što je kratka, ali ne znam, ili znaš neko koji je gledao ovu seriju? Nisam nešto čuo iskreno, da je neko nešto reagovao, tako da... Ali jeste, samo zato što je tako, da, kao ne, film je ono. Gomila tako serije prođu skoro neprimećeno, iako nisu... Ali loši. Ovo mislim da će ti se sviti. Dobar. Ovo baš mislim da će ti se sviti. Jako crn humor i jako su svi likovi awkward i mnogo awkward situacija i britanski je. Tako da ako na sve to dodaš, kaže, malo je kao, ne znam, In Bruges i znaš, da, kakav vibe pokušam da ti da čekam, ali to je tako. Tako da, druga sezona gledaću, ono, fazon za 3 dana je na Netflixu, ono, samo je bilo, evo, trailer za 3 dana je na Netflixu, još 8 epizoda, kako, okej, ne znam, ono, spavaću manje, šta god, ne znam više šta da se radi. I A Christmas Carol, još jedna adaptacija, onaj put, Guy Pearce je Scrooge i Andy Serkis je, ja mislim, svi duhovi. Koliko se shvatio trailera? Da, i svi duhovi trailera? Jasno. I je li ima potrebe za još jednom Christmas Carol adaptaciju? Pa, to sam se ja zapitao, pogotovo što nekako...
Svi koji su radili to, bar ove verzije koje pamtimo, to imali su neki ono kao twist, nešto u smislu, imamo Disney verziju s Disney animacijama, imamo Muppet verziju, imamo verziju sa crnim gujom, imamo onu savremenu verziju, mislim već 30 godina staru sa Bill Murrayem, šta je ono kao poslije, imamo ovo animirano sa Jim Carreyem, ovo je, deluje kao ono, ajde da uradimo jednu onako straight klasičnu adaptaciju. Da. Dickensa, po principu pa kao eto, dugo vremena niko zapravo nije uradio najobičniju verziju, pa eto. Ali nekako me, ja sam baš tu priču, baš možda zbog toga svih tih verzija, da uvek ono očekujem kao da vidimo, da vidimo kao šta će sad uraditi, kao where's the twist. Gde je taj onako specijalni on taj začin? Glumci su dobro, pogotovo Andy Serkis, volim kad ga vidim baš minke i uvek je zanimljivo, ali ne znam ko će gledati ovo. Pa ne znam, kažem, dolazim do toga da ovo je vjerojatno možda bude sasvim dobro, ali da meni, da si meni da falim, da će mi fali nešto, da, jer da. Ono da, ok, kao pogledao sam toliko ono različitih variacija, kao da je, šta je po čemu se vidi. Znam, znam. Ok, pre nego što krenemo na vesti, hteo sam samo ova, pošto smo odgledali dosta filmova u posljednje vreme, od ovih najočekivanijih, naše liste, 37 smo odgledali, 13 nam je ostalo, tako smo pri kraju. Od toga, da, ne znam šta je tu prenesi, račun ove koji su preneseni u sledeću godinu, koji neće ni biti. Da, zamenili smo, da, zamenili smo. Dobro. Samo koji jednog, sad ćemo da se dogovorimo. Misliš ovo i Proxima? Da, to sam Proxima i The Grudge je bio na početku i Benedetta i to je sve, to smo sve zamenili. Kada smo stavili neke druge. Ali evo šta smo gledali, znači Gemini Man, Captive State, Alita Battle Angel, Fast Color, Captain Marvel, The Art of Self-Defense, Man in Black International, The King, In Fabric, Dark Phoenix, Wounds, Hellboy, Braid, Aladdin, Domino, It Chapter 2, The Lion King, Glass, Terminator Dark Fate, Dragged Across Concrete, Brightburn, Polar, Parasite, Dead Don't Die, John Wick 3, Godzilla King of the Monsters, Spider-Man Far From Home, Piercing, Toy Story 4, The Nightingale, Velvet Buzzsaw, Midsommar, Ad Astra, Avengers Endgame, Us, Joker, Once Upon a Time in Hollywood. To smo gledali. Da. 13 je ostalo, možda se setiš svih 13. Ajde, album ne mogu napamet. Ajde, navedi nekoliko pa probaj da ne gledaš. Ajde, zapiši. Okej, okay, Irishman. Dobro. Lighthouse. Dobro, dva. To je dva. Čekaj, sad sam, imam jednu glavi imu, pa mi je pobjegao, ali dobro, Star Wars, mislim. Da. Tri, još 10. Uncut Gems. 4. Jojo Rabbit. Da, 5. Dobro si. Onda ovaj Knives Out. 6. Još 7. Sad malo da usporimo, čekaj. Ajde, ajde, verujem u tebe da možeš još tako. Verujem u me. Još 7. Čekaj. Jesmo imali ovaj Ford vs Ferrari, ali nismo. Jesmo. Dobro. Što mi setim, ni koje smo imali, koje nismo. 7 i 6. Još 6. Ti taj smo godine? A znam. Par baš onako očiglednih ti... Ma znam znači. Da ima očiglednih, ali mislim, ko će sada se toga svega seti. Ajde, ne doveri si na mene. Pa ajde, mislim mogu, ali hoću ti da imaš malo. Ajde, jedan koji bukvalno sledeće najde gledamo. Dr. Sleep. Da. 8, još 5. Evo, možete i posljednjih 5. Ajde, vidimo šta si... Čekaj, smo stavili onaj Lucy in the Sky, pošto ne znam da ću gledati. Da, jer toliko tada smo, da. To je 9. Da. Još 4. Little Woman. Bravo. Još 3. Još 3. Sad doćemo. Jedan smo, ajde, oko jednog, i ja mislim da ćemo taj da izbacimo, zato što definitivno deluje da neće da izađe. Šta neće, S1917 to hoće. Bravo. Dobro. Šta to neće da. Pa onaj, mislim, svude po festivalima, ali onaj Waiting for the Barbarians, ja mislim da ćemo to gledati negde duboko u 2020. Da. Tako da, mislim, umjesto njega stavimo onaj Monos, pošto se tebi sviđa. Baš, ali koji to jedan sam zaboravio? Pa bre, Motherless Brooklyn. Au da. Mislim da su mi tu malo ove, neke, da. Kritike već zvonu. I Monsi, tako da to su 13 koje čekamo. Dobro. Da, tako da i dalje, ali gledam sad Irishman, Dr. Sleep, Knives Out,
Ford vs. Ferrari, ta četiri sigurno gledamo već tokom novembra, Star Wars, tokom ja mislim, bukvalno u januaru par njih ako nam ostane. Mislim da ćemo jako rano u januaru imati ovaj... I pre nego što samo još krenemo mesec, htio sam da vidim ovu moju listu iz 2018. Koliko si ti filmu u stvari tu propustio. Ajde. Ajde, znam šta si gledao, šta nisi. Ajde, okej, okej, okej. A Beautiful Boy nisi gledao? Nisam. Hoćeš gledaš? Pa se sredi. Dobro, Stan i Oli nisi gledao? Nisam. Dva. Okej. Da vidimo šta je još ovde. Destroyer nisi gledao? Nisam još, to mi ne sad. Da, tri. A Stari izbor nisi gledao? Nisam. Četiri. Pitanje da li ću, iskreno. Bill Street Crew Talk, to jesi? Nisam još. Pet. Wild Life nisi. Znam šta nisi. Šest. American of Scots. Sedam. Ok, Long Journey Tonight. Nisam. Osam. Sve to onako uredno skinuto i pohranjeno za treba. Znam te. At Eternity's Gate. Ne. Ti si fan Willem Dafoe. Pogledat ću. Ti si mogu fan... napraviti, mogu napraviti da ovo bilo sa Lighthouse. Devet. Ok. Where's the faster? Yes, Ashes Pure as Fight. Deset. Nisam to. Capino. Ne. Jedanest. Manta Ray. Juk. Koji mi je skoro top 10, 12. Ovo, mislim, ostalo da jesi. Da. E, kako si ti to kličer, 12 filmova koji su svi jako dobri, kao odlični, nisi gledao. Uvijek si nešto preskuče. Posle ću ti ovo listo, ovo možda staviš prioritetiti. Ne možda praviš liste 2019. da nisi završi 2018. kako to, nema smisla. A ne, sad je prioritet 2019. Ona mora bude iscrpnija od, kako ne, više pogledanih filmova, pa onda... Ću gledati ovo iz 2018. Pa, 2020. Ove godine, znam još, prošle godine, ono, dok smo, ono, upriđivali, mnogo manje si gledao. Sad, skor, ne znam, skoro sve isto smo gledali. Možda par nekih više sam gledao tebe, ali... Imam nekoliko, znači... Ali ono, da, što da. S, ono što si preskočio, i trebalo je da preskočiš uglavnom, ali prošle godine si preskočio jako dobri film, to hoću da kažem. A ove da godine... Da. Ajmo na vesti. Zoe Kravitz će biti Catwoman, Paul Dano će biti Riddler. U ovom Batmanu sa Pattisonom, a ovaj je definitivno izašao iz filma Jonah Hill. Da, super izbor. Za oba, da. stvarno, ovaj... Oba nisu nekako na prvu loptu, ne bi mi pao napamet iskreno, ali kad se po... da, ko može, super. Dovoljno drugačije od prethodnih verzija filmskih, a opet nije nešto sad da ono da potpuno iskače, nego da, ko ima smisla. Da, obe mogu dobri glumac. Pogotovo Paul Dano, jedva čekam, on je jako dobar glumac i on može nešto uznemirujuće i onako opasno da donese u ulogu Riddlera. Mislim, posljednje smo videli Jima Carreya koji... Da, da. Naprimjer, on je super glumac, ali fali mi ono što zove kao definišujuća uloga. Znači, neče po čemu će... I ovo može da bude. Ono pamet. Mislim, da sad mu je možda ona u There Will Be Blood. Pa da. Najviše. Ali tu ljudi ono znaju, upomite Daniel Day-Lewis. Misliš li da će pije milkshake u ovom filmu? Ali ne, ne, stvarno super i pogotovo sad nekako je Joaquin Phoenix i Heath Ledger i nekako digli su standarde šta se očekuje od Batmanovih negativaca i ne znam, ajde, neko voli, neko ne, ali šta je uradio Tom Hardy sa Baneom, ali mislim da sada su postali, mislim, Joker pogotovo, ali svi ne, onako, Batmanovi negativci su sada onako izazov. Da, su postale prestižne uloge. Prestižne uloge. Kao, ne znam, kao što su nekad bili sporedne uloge kod Woody Allena ili dalje kod Tarantina. Ono. Da, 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 bukvalno prestižne uloge. Da, možda čak i Oscar. Da, da, gde glumci daju sve od sebe, ono, kao, tako da... Ok, super, ono, sviđa mi se. Sljedeće, Kevin Feige će biti, ne, već jeste, Chief Creative Officer Marvela, tako da je on sada... Ovo je samo zvanično šta. Da, ali... Sad su definitivno sve serije njegove isto. Da, aha, dobro, i to su samo povezali. I stripovi, i što se tiče stripova, sada i tu, ono, Chief Creative Officer, tako da celog Marvela, ne samo Marvel Studios, nego filmovi, stripovi, video igre, serije, tako da ovo definitivno, zato su i pogasili ovo, Cloak and Dagger, Runaways, ove serije što su bile po nekim drugim televizijama, sve su to pogasili, sve je ukinuto.
Sada će sve, i ove Netflixove, naravno, sada sve serije Marvelove će biti, i ove Legion se završio, sve serije Marvel i Agents of S.H.I.E.L.D. je poslednje sezone sada. Tako da... Da, ovo je neka nova ono, da, organizacija. Koje će sve biti u kontinuitetu direktnom sa filmovima, kao što su ove, sve ovih 7-8 serija koje je najavljeno, tako da će biti sve to, moraš da gledaš zajedno s filmove da bi pratio taj kontinuitet. To je, na primjer, deo koji ne znam, mi se sviđa, ali vidjet ću. Da, ali to radi, to, to je kao što, mislim, Star Wars sad ima ovu novu, kao, kako se zove, šta je kanon, i sve je kanon, tako da i ovo sve. Neki sad čak misle kao, ej, možda za par godina čak i stripove ubace da bude u jednom kontinuitetu, da sve bude jedan ogroman kontinuitet, ali, ali bar za sada filmovi i serije jesu, tako da najviše što znači je da filmovi i serije jesu. Neki kažu da je ovo bukvalno, da je moguće da za 10-20 godina ovaj, on bude i CEO Disneya. Da kako se penje i ako nastavi sa ovim, da on može bude novi Alan Horn ili ne znam ko. Nije nemoguće. Iskreno, to ne sviđa mi se to onako objedinjavanje svega i svačega, ali okej. Okay. Ni to sa serijama. Meni ne. Da, ja volim kad, ja, meni je smetalo ono kao, kad sam gledao ove Netflixove serije, kao za Goliciju, ali nije, ali jeste, ali nije, ono, volim te velike kontinuitete. Meni je bilo to baš super, mogu sam gledao onako nezavisno. Ni, i da su, da, i mogli su da budu mnogo ono mračeni i nasilniji i drugačije i... Ne bih, u ovom varijanti ih ne bi imali te serije, tako da... Mislim da će to da se desi. Ne. Mislim da je Joker bio posljednji ono dokaz da ja mislim da će Disney da uđe definitivno u R-rated igru. I da će nekako, okej, okay, sve istinu verzijom, samo što su neki filmovi, tipa Deadpool će u svom filmu biti R-rated, kad je u nekom drugom filmu bit će PG-13. Možda Blade bude ovako R-rated, da, kad je u Avengersima PG-13. Da, vidjet ćemo, ali i da bude tako, mislim, ne sviđa stavljanje toga, ono, mislim, e, moraš sve da pratiš, ne. Jer ja, pa znam, ja volim, a i ovaj, nadam se da će kada isteknu ugovori koji imaju Charlie Cox i ostali da dođu u Marvel i da budu serijima i da vidimo i Daredevila Charlie Coxa u nekom Marvelovom filmu. To me se nadam. Pomože. Ali definitivno doći će opet do Daredevila, veliki je lik, i ja mislim da su oni svesni koliko ljudi vole Charlie Coxa, i ja mislim da će da ga zadrže i da će biti deo svega ovoga. Robert Zemeckis će možda da režira ovog Pinokija u serijalu live action adaptacija. Ne znam više šta znači Robert Zemeckis kao ime. Robert Zemeckis kao ime može znači remek delo i totalno zaboravan film. Robert Zemeckis može bude ono kao Back to the Future ili može bude neki one tokom sredinu 2000-ih šta je on sve režirao. Da, on je uvijek ne ideo. Beowulf, ili to njegovo beš? Šta? Beowulf, ili to njegovo? Da, ima još već Beowulf. Da, ali dakle, hoću kažem, Robert Zemeckis, ne znaš znam, šta dobiješ. Meni on uvijek delo kao neka, mislim, ovo nije kritika, ali kao neka malte, skoro B verzija Spielberga. To. Zato što je režirao skoro svaki žanr, ono. Pa to, ono, kao, imaju oni zapravo nekih, ono, sličnosti. I to mi je načito zabavno, pošto ono, kao posljednje što bi se moglo nazvati live action verzijom Pinokija je režirao upravo Spielberg u Veštačkoj inteligenciji. Pa da. Tako da ne znam koliko je to potrebno, ali ajde, ako će rade onu bukvalno sredite adaptaciju, to je crtani film koji ima neke vrlo ono horrorične momente. I zapravo me zanima kako bi to ono kod Zemekisa koji ono ne beže od tih stvari, koji ono i u svojim nekim dečijim filmovima ima horroričnih momenta, mislim, sredimo se o koje smestio Zaki Roger, odnosno Christopher Lloyd u tom filmu. Tako da, što da ne kažem, to još ima šanse da gledam, jer ja sam rekao kad su u pitanju te adaptacije, ono što želim je, su adaptacije tih nekih ono zapravo manje uspešnih adaptacija, do čega će vratno na kraju toga stići. Već u par godina ćemo sve odgledati. Hoću da vidim ono kao Black Cauldron, igranu verziju ti mogu bude jako dobro mračni fantasy film, ali od ovih poznatijih, kao Pinokje bih još zapravo možda i gledao to. I ja bih i Robert Zemeckis, kažem, nikad ne znaš kako ćeš da ga dobiješ, ali ima on u sebi dobar film ako hoće. Pa, ovo može da bude dobro. Bolje nego neki no-name tamo reditelj koji će samo da radi ono što mu studio kaže. E, dobijemo Ant-Mana trojku. I drago mi je, jer uvijek mi je bilo kao... on je onako sa strane, kao žao mi pola rada i ono Ant-Mana kao serijala. Jer od svih serijala Ant-Man kao serijala je najmanje zaradio.
i nekako najmanje se ljudi... Ant-Man je jedan od najbitnijih likova u ovim novim poslijim Avengersima. Pa da, da, ali njegova dva filma su onako... ono, i manje zaradila i manje gledana i nekako ljudi kad ne vode Avengers se poslije se sete njega. Mislim, on se sam... Čak i njegov lik u filmu da. Je takav da se on sprde na svoj račun, ali... Ali drago mi je, do sada svaki serijal koji smo započeli dobio i trilogiju. Znači da. Imali smo Iron Man, imali smo Thor, imali smo... Čak Thor dobijemo i 4. Captain America, Spider-Man, vraća se, mislim to je... pričali smo o tome, vraća se u... Da, da. I vjerojatno će biti posljednji, ali eto, i to će biti izgleda trilogija. Guardians of the Galaxy dobijemo trilogiju. Sad, možda neki dobije četvrti deo, ali drago mi je, želim da svaki lik, ono, bar trilogiju dobije. A, na primer, Ragnarok je bio najbolji film, tako da... Da, eto, postoji šansi da odbije. Civil War je bio da, dobar, da. Mislim, jako se ovog dan je bio Winter Soldier, Civil War je po meni bio najbolji Captain America film. I, tako da... imaju šanci, drago mi je što su se to nekako, kada su bile sve one najave, imamo Doctor Strange 2, imamo, ne znam, Thor 4, imat ćemo Black Panther 2, Captain Marvel 2, o Ant-Manu niko ništa nije rekao, kad je bila ona velika najava. Da, pa pazi, možda se i to nalazilo na velikoj najavi, ali onako ono kao u mravlju veličini, pa nikad ne vide. To bi bila dobra fora, da je stvarno bilo tu. Da su sad tako, ono, to ono objavili sa sve ono kao lupom ugaličama, kao je. Da. Pa je da najavili smo i ovo, pa niste videli. Ali i ova najava je ispala, znači imali su onu veliku prezentaciju za sve ostale likove i mesec dana kasnije, pravimo i Arma, i Ant-Man na trojku. Treba da mi zove Disney da radim marketing. Ali ovo bi bila dobra fora stvari. I da, vraća se Peyton Reed koji režiraju prvo dva dela, pa će bar ono tonalno da bude isti. Da, da. Gde ti je ovo na listi očekivanja? Pogledat ću se. Prvo da su bilo, ne znam, meni su obe dva jako simpatične i... Prvi bolje, ali da. Sviđa mi se to što su, za razliku od većine ovih Marvelovih, ono varijanta, ok, kao imamo malog superheroja. Da, i nikad nije spašavanje... I uvek se da. Nije spašavanje sveta, nije, nego su manje pričice. Manji su uluzi u igre, tako da. I Paul Rudd je ono, šarmantan u toj uluzi, beskreno. Vratno će tu biti i Evangeline Lilly opet i... Drago mi što će njemu dati trilogiju. Dobijemo novi Into the Spider-Verse za 3 godine, dobro. A dobro, to ti animacija. Da, zahtevao je dosta rada truda, tako da... Drago mi je, jer... To bi inače i vratno i ranije. Koliko god je bio i dobio i Oscara i bio je na raznim top 10 listama, nije mnogo zaradio. Da, da. Bukvalno je ono jedva prošao u plus... Jer ono nešto bio, imao je budžet 100 i nešto miliona, 300 i nešto je zaradio ako se uzme, da još toliko ide na marketing, da trećina ide bioskopima, jako malo je... Da, da, pa mislim da je tako je pušten da imao došlo ono dosta konkurencije, mislim da. Da je do toga. Ali drago mi je i mislim da ova dvojka nekako je ušla u pop kulturu umeđu vremenu, ovaj Spider-Verse, nekako ljudi ga vole, ja mislim da se raširila reč, mislim da dvojka ima veće šanse da zaradi da, velike pare. Da, bit će sigurno uspešnije. Da. I super, samo neki isti kreativni tim, neki su isti ljudi i... nekim daju da rade šta god hoće i ovo može bude sjajno. Da, Pirati sa Kariba reboot, dobijemo. What the fuck? Ne, dalje. Ali kao prvo, to je jedino na Johnny Deppu bio taj film. Da, znam. Taj film bez Johnny Deppa nije film, šta je? I sad, mislim... Biće pokušaj da se uzmu koliko para na... a pukom imenu Pirati pa s Kariba i vidjet ćemo koliko će to biti uspešno, odnosno nećemo vidjeti pošto su jako male šanse da će... Prva dva ja i dalje jako volim. Znam da ljudi uglavnom vole samo prvi, meni se i drugi jako sviđa. Meni drugi nije bio loš. Da? Malo jestem previše dugačak, previše nabuđen, ali... Ali posle toga, mislim, haos je bio šta su radili, ono, mislim, to je toliko bilo ono, narativ bio na sve strane, nigde veze, ali uvek je Johnny Depp bio zabavan. Tu čak sam gledao ovaj poslednji peti u bioskopu i Johnny Depp mi je tu beskreno gledljiv, kao što bih mogao... Ja još nisam gledao. Da. Kao što bih mogao Robert Downey Jr. je rođen da bude Iron Man zauvek, tako mi je Johnny Depp bio za ovu ulogu i mogao bih zauvek da ga gledam. Ne, su Pirati iz Kariba doživjeli sličnu sudbinu kao i Transformers, s tim što Pirati iz Kariba su bar dobro počeli. Da. Ali oba ta serijala, evo, jako sam ono, u bioskopu gledao sve filmove, peti deo nisam pogledao uopšte. Ali stvarno, bez njega, samo na račun imena, baš ne, šta, ne razumem.
kako god. Da, Game of Thrones, pričali smo da ima, da su dve serije da se rade, sada ona jedna za koju je snimljen pilot sa Naomi Watts, da. Znači oni su dali, sad ne znam da li je bilo toliko loše ili šta god. Pa vidi, kažu da je ovaj originalni pilot za Game of Thrones pa to, to, to. Loš, tako da. Ali ta ne ide u seriju, što je jako čudno. A ova druga koja je skoro bila najavljena o Targaryenima, po knjizi Fire and Blood, nije ni snimljen pilot, ali već naručena cela ali, serija. To je po knjizi. A ovde bi oni, mislim, neko bi samo rodio da, molio ko bi već to pisao, i verovatno su naučili, bar HBO je naučio neku lekciju, da su videli kako su ljudi reagovali na to što nije. Mada i ovo je, ova knjiga, Fire and Blood, je više kao istorijski spis i ona pokriva 300 godina, tako da nemaš tu nekog zapleta i ovo. Imaš bar nešto. Bar ima nešto, da neka struktura. Na što možeš se osloniš, ovde bi sam izmišljali. Jeste i to, a i mislim da je razlog zato što kada bi bilo ovo, tu je Kraljeva Luka, tu su Targaryeni, tu su sve ove kuće, Starkovi, Lannisteri. Ovo je išlo 8000 godina u prošlost gde ničega od toga nema. Imalo bi Starkovih, ali nema gradova, nema... Mnogo je odsečeno od ovog. Tako jeste, imali bi ono šta, imali bi White Walkere za koje znam, videli smo kako se antiklimaktično završilo i onda ćemo ušte gledati. Da. A ovo ne bi imalo Zmajeva, ne bi imalo Targaryena, ne bi imalo od svih kuće, ja mislim da su samo Starkovi tu bili, ono, ove ostale kuće, Baratheoni i ne znam... ne postoji ili, ne znam, Tireli i... Tako da, ja mislim da je to veliki razlog. Mogu da se vrate na iste lokacije, mogu opet u Dubrovniku da snimaju... Meni je čudno što su oni toliko daleko otišli sa ovim, da su već snimili, kažem, i pilot i sve to, a onda tek tada shvatili, ipak ne. Pazi, može bude paralelno, sad ćemo da imamo tri paralelne Star Trek serije, imaćemo ne znam koliko Marvelih paralelnih serije. Moglo je da bude dve paralelne Game of Thrones serije, ali ja mislim da nešto taj pilot nije ispao kako treba, pa je to... Nije ispao, kažem, ni originalni pilot za Game of Thrones, kako treba, pa su ipak nastavili. Ali su ne snimili opet pilot, pa tek taj pilot kad je bio okej, nastavili su snimili seriju. Ali ovo su samo... Ali okej, inače zvaće se House of Dragon. Više mi se sviđa kako se zove knjiga, Fire and Blood. Da. Bolje mi je. Ovo je baš onako na prvu loptu House of Dragon. Ajde. Da, pa dobro, to Fire and Blood se toliko provlačilo i kao... Ko ne zna, knjiga je o Loze Targaryena, pokriva se svih 300 godina do početka Game of Thrones, sad oni ne mogu to tako u seriji, verovatno će ovo biti Egonovo osvajanje Kraljeve Luke, taj početak sam, jer ne možeš kako 300 godina pokriješ. Ja, vidjet ćemo, iskreno kao mislim da će mi trebati poduži odmor od Game of Thrones. Da li ovo će da ide direktno, ovo će da bude njihov Mandalorian, ovo je njihova serija, prestižna serija sa kojom hoće da prodi ovaj HBO Max. To je o kojem imamo još vesti. Ajde prvo, ajde dođem do tih vesti. Ne znam gde su, ali da. Green Lantern, isto dobit ćemo seriju. Isto za ove HBO Max, znači neće ga u filmove, ne znam iz kog razloga, nego seriju. S jedne strane, na prvu loptu mi se vest svidela, ali kad sam vidio da ovaj Greg Berlanti će da bude producent. Šta biš reći? Pa, to je ovaj njegov Berlantiverse, Arrow, Flash, aha, i to, koji su ono CW teenagerske serije koje ne mogu da smislim. Pa, eto, rešili su, znači, da... Ali... Lantern tu, stara. Ali ne, ali ovo ide za HBO Max, nije, ovi su sve za CW. Tako da, ovo, isti je producent. Da. Pa, neće staviti to jednu rezum, ali... Ali... Verovatno, ako idu, će biti slično. Tom. Slično, onda neću da gledam. Jer stvarno, ono, gledao sam po nekoliko epizoda svih tih serija i jako su, ono, tinejdžerske. To su, ono, bukvalno kao da gledaš One Tree Hill sa superherojima. To mi se ne sviđa. Još jedna stvar za HBO Max. Ridley Scott dobije svoju seriju, prvu seriju koju će režira. Raised by Wolves. Biće sci-fi epic. Ovo, uz ovaj House of Dragon, treba da budu dve prestižne serije koje, ono, treba da prodaju HBO Max. I ovo će da bude o robotima koji odgajaju neke ljude, pa nisam ja sigurno... Ok, znači Ridley Scott je definitivno opsednut temama robota, androida, veštačke inteligencije, da. Pošto se videlo da i u Alien, novim Alien filmovima njega zapravo to zanima. Da, više su Blade Runner filmovi da. Ovi nego...
Tako da definitivno ga to zanima. Samo da vidim ja. Još jedan pročitam, da. Ali za sada je, piše da će režira ga pilot, uz mogućnost da režira celu seriju. Da, da, da. Evo da vidimo. Stigne, pošto on, kad god odem na njegov IMDb, vidim jedno 5 filmova u najavi. To da. Ali evo, Raised by Wolves, dva androida, otac i majka, koji odgajaju ljudsku decu na novoj planeti. Znači, oni će budu kao neki Adam i Eva, nešto. Brato, ovo mi deluje kao de prerađeni scenariju za neki od ono Alien. Da, i... Nastavka samo s izbrčnim Alienima. I u se toj... Se zove David, mislim, neki od njih. Markus. Ne, Markus će bude, vratno, jedno od dece. Ali ovde piše da... da će ta ljudska kolonija preti da se da se desi građanski rat zbog religijskih razlika. Da. I to je druga stvar, druga ono. Da, religija i androidi. Opsednuto sa religijom iz uglavnom artističkog ugla. Da. Ali eto... njega zanima to što ga zanima sad. Da. Bolje kad radi stvari koje ga zanima. Da, ali gledat ću, mislim, ako... Kad god Ridley Scott radi sci-fi, to se gleda. Mm. I uvijek izgleda dobro. Da. I to je to što se... I da, još jedno. Imat ćemo taj ovaj Tokyo Vice seriju, gde će Michael Mann da režira pilot, uz mogućnost da režira celu seriju isto. Ansel Elgort i Ken Watanabe će biti dva detektiva. Mislim, ovo je i inspirisano Miami Vice. Da, ne, jasno, jasno. Da, ne, za... super mi zvuči to kao, i kao koncept i... I meni super zvuči, i da, mislim, evo, HBO Max za sada ima Ridleya Scotta i Michael Manna da ima režiraju serije. Mi zapravo prijatno iznenadilo da su mu uopšte ono, ponudili, odnosno da on i dalje ima neku kredibilitet, pošto poslednji par filmova su bili on ni gledao. A i nekako mi se čini da to njegovo eksperimentisanje sa filmovima koji su više, ono, snimam film koji više deluje kao televizija, da je zapravo bilo bolje da preći na televiziju. Za da, da. Mislim, bolje to. Tako je, i za sada ovih nekoliko serija koji su najavili, sve mi se gleda u suštini. Sem to, gleda mi se Green Lantern, samo me ovaj producent plaši. Aha, aha. A ostalo ovo, House of Dragon, ovaj Raised by Wolves i Tokyo Vice mi deluje, pogotovo zbog ljudi koji stoje iza njih. Ovaj da... Pa dobro da kažem, da, već da Wolves i Tokyo Vice, to će se svakako gledati. A gledat ćeš ih, Game of Thrones, da bi bio deo pop kulture? Ne. Vidi, nisam ni Lost tako gledao godinama, tek sam na kraju, ono izbinžu. Okej. Ali da. Nastavlja HBO ovo što radi, na primer, i Apple, vidim da ono, prestižne reditelje da ganjaju, ono. Mislim, i Netflix to radi sada, baš sve više i više reditelja odašu u televiziju. E da, nisam, evo, to nisam stavio, ali promatilo mi je ta vest. Cronenberg. Da. Režirat će seriju za Netflix po ovoj knjizi. Po svom romanu, da. Da, šta misliš o tome? Ti si čitao i pričali smo i o tome. Pa ja stvarno ne znam koliko je ono. On, meni deluje ono da je pisano sa, bez, jako je to čovjek je reditelj prevashodno, ali deluje mi kao da on da nije imao ideju kad je pisao da će da to i kada biti snimljeno, jer je mi deluje da je jako teško ono, za adaptirati da to ono ima ono, glavu i rep. Ili bar neke mutirane delove nalike glavi i rep. Ali ovo prvi horor koji on snima od kad kraja 2000-ih. Da, šta je poslije njegovog horora? Nisam siguran ni da ovo mogu da... Spider beše njegov... Ja. Ali to je do neke horora... 2001. Pa ni ovo ne znam da on ne mogu da nazovem hororom. I ovo je... Hoću kažem, ima body horror elemenata, ali ne na horor način. Aha. Pa, kažem... Kao što ih ima, ne znam, i Existence, kao što da. Ima i ti neki drugi njegovi. Pa, ali treba da budemo uzbuđeni zbog ovog? Stvarno ne znam. Znači, kažem ti, pročitao sam knjigu i imao sam problem da te bošte zamislim u varijanti filma, serije, nečeg iole koherentnog. Delovala mi mnogo više Cronenbergovski, kao da je neki fan pisao ili ovaj njegov sin koji se da režio, nego da je on sam. Više onako neke bizarne, intrigantne ideje s koje ono... Ništa, eto. Se ne uradi s njim. Eto, mislim, nisam fan tog romana, ali kogu pogledat ću svakako. Još jedna
onako malo tužna vest, mislim tužna samo onako bez veze vest, jer krenulo je, baš se vidio i video, krenulo je ova Cowboy Bebop serija da se snima, i bio je neki behind the scenes video, jesi vidio možda? Nisam vidio. Gde su svi glumci, ono kao ono, prvi dan snimanja, ovo ono. Delo je super, ovaj John Cho je stvoren za tu ulogu, znači to je bio onako idealni casting. Jesi gledao ti Cowboy Bebop? Ne. Ali znaš da je ono kultna anime serija. Mislim, inspirao se i Firefly, i te šta god, taj space, space western žanr, ovaj, baš je sjajna. I mnogi ljudi je, ono, baš cene. I onako sa castingom su za sada jako dobro, ovaj... Ja, dugo vremena sam pričalo da će to da snimati, ono. I nekako vidio sam i onaj behind the scenes video, koji isto delovao jako pozitivno, i da, povredio se, i odlaže se 9 meseci do godine dana snimanja. Yeah. Tako da, gledat ćemo, ali ne tako skorije. Kad smo kod serija, ovaj, Amazonova serija, oni radili, pričali smo već adaptaciju, Zadužbina, si čitao Zadužbina od Asimova? Nisam to dobro što imam mali milion knjiga. Sad, da li ima ona glavna trilogija? Jes, pa to jesam, ali podavno, znači bukvalno bih sad morao... Takođe, ja sam čitao to u osnovnoj školi, imam ih tu, hoću da ih čitam opet. Pa da, kad se čitao otprilike Asimov i Clark. Da. Ali Jared Harris i Lee Pace će biti glavni glumci. Sad ja se jako loše sećam. Jesi čitao na koga oni glume? Ne. Mislim, Jared Harris glumi opet naučnika. Ne, njega mogu zamisliti potpuno. Mislim, šta drugo on može da glumi s tem naučnike koji upozoravaju na neku katastrofu? Pa dobro, može i lude naučnika kao u The Fringe, može bude Solomon Moriarty u lošem šelu. Da, ali ovo bukvalno glumić isto što je glumio u ovaj Čarnim bilju. A Lee Pace, šta beš Lee Pace? Ali ja mislim da je ono... Da je on kralj, on je... On je Galactic Empire. Što opet, šta može da glumi ono kralj Vilenjaka, da. Da. Ali solidan casting i... Ovaj, gledam se ovo, baš ću da čitam opet ove Asimova, mislim, bar tu trilogiju, uglavnom, pre nego što bude gledao ovu seriju, da budem spreman. Kako ti ovo zvuči? Može. Da, solidan casting. Gledat ćeš? Hoću, ali ko... rečeno, ko će to da... Amazon. Da, ali ko će da piše režir? Ajde da vidimo. Ajde da vidimo da li je... Naravno će to da je režir. Ej, ali pazi gde smo mi došli da sad, ako ono kao... Ridley Scott ili tako neko ne režira serije, nećemo više da gledamo. Znači, ja nisu serije gledali, nije se znalo ko režira, ko piše, ko... A u posljednjih 10 godina su baš postale onako... autorske. TV show. Prvo su postale autorske, kako su pitanju scenaristi, a sada vali i rediti. Da. Ko je li producent? Oblaš, ali dobro, on njega... On je svuda. Svuda se trpa, da. A što se tiče režije, ne znam se. Nisu još, pa da. Da. Samo da će ova dvojica glumiti. Vidit ćemo već. Ok, idemo dalje. Se vratimo, da... Najjača vest je vreme, gde su Benioff i Weiss izašli iz ovih Star Wars filmova, ili su to bili otkazili, šta se već desilo? Pa ne znam, mislim, i najnoviji intervjuje koji sa njima su bili potpuni hit. Ali ovo ti je, da, ali ovo ti je onaj, kao ono, kao, imaš paralelnu vezu, ne znam, i ostaviš devojku zbog nove ribe i posle ta riba tebe šutne. Pa, recimo. Ovo je otprilike tako. Da, tako znači, da. Oni su... Ne da mi nešto mnogo žao. Oni su, ni meni, znači, oni su bukvalno batavili Game of Thrones kad su čuli da će da rade Star Wars i zbog toga uništili poslednje dve sezone, samo su se fiksirali na tu ideju da će da režiraju Star Wars i kad je došlo kod toga Disney, ne, možda i ne. Tako da, ovo je sjajno. Ne, ovo je Disney, odnosno, baš kad bi stavio vaše pitanje, ovo je već koji treći, četvrti put da su imali to... Ne, ipak ne. Da, i to tek i ovo, ne znam šta se da... Mislim, ovo će biti neka velika... Sad će prođe ovaj, ajde, Rise of Skywalker, imat ćemo ove serije, ali što se tiče filmova, bit će neka velika reorganizacija. I za sad, još jedini Star Wars filmovi koji nisu cancelovani, nisu Ryan Johnson, njegova trilogija. Kakva ironija. Zanimljivo. Ovaj, a ovo ostalo je sve bilo, da. E, ti ćeš da gažeš, a ne, baš nemaju onako jasnu viziju šta će da rade.
Za sada imaju onaj ogroman ugovor sa Netflixom, ali bilo bi dobro i da se to ono kao, da Netflix izađe iz toga. Mislim, videli smo šta ste rekli ovim posljednjih par sezona za Game of Thrones, ipak ne. Šta ste rekao, nismo imali pojma šta radimo, bukvalno tako. Ja ne znam šta. I ono kao, ovo je bila velika škola filma ili šta je rekao tu ovaj Benioff, ali tako nešto kao. Da, kao, hteli smo nešto što će biti onako, što manje ono fantastike, da to mogu da gledaju domaćice i fanovi NFL-a. Da. To su rekli su da ne znam baš šta da rade, rekli su da je to bilo samo škola filma. Ono, čitaš, oči te bole. Wow. Uvijek će mi imati prve četiri sezone. Da, omiljena vest, ali na pozitiv način, ovo mi je bila omiljena zato što je bizarna, ali stvarno dobra vest je da znamo šta će biti novi film Roberta Eggersa, zvaće se The Northman, glumice Nicole Kidman, Alexander Skarsgård, Bill Skarsgård, Anya Taylor-Joy i Willem Dafoe, za sada. Mislim, svi, Sam Willem Dafoe, ali svi izgledaju bukvalno nordijski, ono, visoki plavi. I dešavat će se u 10. veku. Ovo je sjajno. Mislim da neće biti horror, ali bit će neki, ovo će biti kao neki njegov Valhalla Rising, nešto tako zamišljati. Pa, ne, super. Baš mi se sviđa što da kažemo to ono, kao i njimu na prvu loptu, kao koji će da bude sledeći film. Jedino što do sada nije snimio film koji se dešava u moderno vreme. Da. Uvijek ide u prošlost. Ja, ali generalno, ovi novi, da uslovno nazovemo horror, reditelji su, sviđa mi se što su relativno nepredvidivi u smislu to što je. Ili ovo njegov, da kažemo isto, Nightingale, znači to je to ono kao, super je ovo što rade i mislim još nismo gledali Lighthouse, ali očekujemo, baš su nam očekivanja vrhunska, a da, delo je super, glumačka ekipa je okej, kažem, ono, bukvalno kad sam ih video, ono kao, da, svi deluju, ono, svi su po 2 metra, plavi, Sam Willem Dafoe. On će možda bude neki druid, ili, ne druid, oni su imali šamane, ili kako su im se zvali oni njihovi sveti ljudi, nisu ni druidi, ni šamani. Ne znam. Seer, da, tako, to imam u ovoj seriji, aha, ono, kao vidavnjaci. To može skroz da bude Willem Dafoe. Može. Dok ovi ostali, da, mislim, Skarsgård i, mislim, oni jesu iz Švedske baš, ili da? Nikol, si u Švedske? Ja mislim, jesu. Švedske ili Danske? Ja mislim da si švedski. Da, Anya Taylor-Joy deluje isto tako, Nicole Kidman deluje tako, već ih vidim kao neku porodicu. Super, ovo je super. Vidio si onu vest kao da Roberta Pattinsona za... da je inspirisan, glas koji će da Batmanu inspirisan je... In the phone, da. U Lighthouse, tako da vidimo na šta će to da zvuči. Zvučiti bolje nego Bale. What do you wanna give me? I Sam Raimi se vraća na horror, snimat će mali horror film za Kolumbiju, opisano kao Misery meets Castaway. U režiji Sam Raimija. Ajde, ti si ovako fan Sam Raimija. Pa ne, razmišljam šta bi to moglo da bude. Pa nekoga muče na pustom ostrvu, otko znam. Pa on čovjek muči sam sebe. Sam sebe. Ima ona super priča, ali ne znam koliko je od toga može da se napravi film koji nije torture porn, Stephena Kinga o hirurgu koji završi na pustom ostrovu bez ičeg da jede. Možda zamisliš u kom pravcu stojiti. Da. Ali pošto hirurg zna tačno šta može da seče. To je pisa King? Da, survival type se zove. Wow. Ali nije baš da može da se razradi čitav film. Znam, ali sama ideja o tome, mada napravili su film o Gerald's Game, tako da... Pa. Ali da, ali nekako mi ovo, mislim, svaki Raimi horror je malo više komedija. Pa da, ovo mi nekako... Ovo zvuči baš... Ko zna. Da, ali drago mi što se vraća, šta je ono za Oz Great and Powerful i te neke gluposti snimao. Pa i taj Oz Great and Powerful meni bio najzabavniji kad sam u jednom trenutku shvatio da je storyline bukvalno iskopiran iz Army of Darkness, jedno kad sam ga tako gledao, mi je bio daleko zabavni. Imao je ovaj Drag Me to Hell, koji se meni jako svidao. Drag Me to Hell je super, ali pre toga je imao horror 90-ima kad. Pa da, mi je onaj The Gift, koji je 2000, recimo. On je drama. Pa da, tada se nije potrebno skoro. A, nije, a? Nije. Dobro.
Jonathan Glazer se isto vraća, za, radit će film za A24, i ovo je, sad ovo, nemam tu vest, ali probam da je nađem, nije horror, znači neće biti nešto kao Andrinski, nego ovo će biti neka drama. Evo, samo da vidimo kako je opisano. Samo da vidim. Da, u Drugom svetskom ratu. Priča je smeštena u Auschwitz. Tako da baš ono, ne bih rekao da, da on tak film neki ima u sebi. Jer šta, Bertie i Under the Skin, to su dva... ili imaš nešto? Ima oni Sexy Beast. A i to je njegovo, da, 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 da. Kingsley. Ali baš, da, znači, u Auschwitz, Drugi svetski rat, prati naci oficira koji se zaljubi u ženu komandanta tog kampa. U režiji Jonathana Glazera. Jo, to je njegov Schindlerova lista, šta? Kad bi rekao da će Glazer da snimi Schindlerova lista? Šta? Ne znam. Kako se zvučio? Ne, može, može, šta god. Da, sva tri njegova filma su da, da. Sjajna. Svoje vremeno su ga, ono, jedan od reditelja gde su bili kao, a možda novi Kubrick. Pa... Onda se, onda se pojavio, što se meni tiče, ovaj, Lantimus pa je preuzeo tu štafetu. Najgore stvar je kod njega što snima film jednu pa, 20 problem, godina, da. Ono. Šta, mislim, oni snima ona dva brzo i posle između Bertie i Under the Skin je bilo šta, 10 godina, više. Pa ime, ime on planirao neke stvari koje se nisu desile, ja mislim. I evo sad je prošlo 6 godina i još nije počelo snimanje, dok se snimi postprodukcija bit će 2-3 godine, či opet će biti između Under the Skin i ovog 2-3 godine. Baš ono, mogu bi češće snima. Ali drago mi je ove što se vraća. Neil Blomkamp, novi film. Inferno, sci-fi thriller Inferno i glumit će Taylor Kitsch. I jednom i drugom su preko potrebni uspešni filmovi. O da, o da. Verujem u Blomkampa, iako... Ne, on je čak i baš bio katastrofa. Elysium... Evo, ja sam jedan redki kome se taj film sviđa. Elysium... Bolje mi je čak nego Elysium. Stvarno? Da. Ne, meni se više vidi Elysium, ali... Da, ali i on nesrećan, znači trebalo je Robocapa da režira, trebalo je Aliena da režira, trebalo je šta sve ne i ništa toga se nije. Pa dobro, ono, malo, učepio malo režira Robocap. film je o policajcu u Meksiku, koga će glumi Taylor Kitsch, koji istražuje na prvi pogled obično ubistvo, samo da bi shvatio da su vanzemaljci to izvršili. Ok. I Inferno se zove. To je bilo ono kao, ovo mi je malo... Ne, prvo je bilo ono kao kako sada snimim u film u Americi, a da izgleda kao Južna Afrika, idem u Meksiku. Da. I moram da ubacim vanzemaljce. Zato što sam Neil Blomkamp. Kao vanzemaljci ili roboti. Ovo mi je bukvalno zazvučilo kao ovaj... In the Shadow of the Moon. Ono kao, ubistvo ali, ali time travel, a ovo je ubistvo ali vanzemaljci. Ali dobro, ajde, nadamo se, mislim, pratim ga i ovako glasom neki intervju, je stvarno kreativan i ne znam, mislim, gledam neke njegove kratke filmove koji radi on sa svojom produkcijom, stvarno su kreativni. Nadam se da će ovdje vrati njega i njegovu produkcijsku kuću onako. Oscar Isaac i Paul Schrader snimaju novi film. The Card Counter. Oscar Isaac će glumi nekog lika koji broji karte bukvalno ono u kazinu, pa upozna nekog lika, pa oni imaju, treba da se svete nekom liku. Mislim, onako, jako je u jednoj rečenici opisan zaplet i sad mi ništa ne govori, ali ako ga drži ovaj... Ako ga drži još ovo što je uradio u The First Reformed, ja ga čekam. Da, da. Šta misliš ti, ćemo, kako ćemo ja Schrader ga dobiju? Ja se nadam, mislim, pre toga on imao dugo vremena nije ono snimio ništa, ništa zaista dobro. Ali ovo je baš bio povratak u velikom stilu. Tako da. Da. I to je posljednja vest. Malo sam ih istupao, ali to je posljednja vest. To je posljednja vest, da. Okej. Okay. Prošli smo ih brzo, 18 vesti smo jako brzo prošli. Ali jako zanimljiv, dosta su vesti ono da se neki reditelj vraća da režira nešto novo. Mislim, od reditelja koje pratimo i volimo. Da. Glazer, Schrader, Cronenberg, Ridley Scott, Neil Blomkamp, svi oni idu negde da rade nešto i sad ćemo to da... Eggers. To je to za danas, prošli smo kroz sve, sledeće, sada gledamo Dr. Sleep i ovaj, kako se zove, novog Emmericha. Aha, Midway.
To je ove nedelje, sledeće nedelje onaj Ford vs. Ferrari. Nećeš da gledaš domaći hit film, bioskop filmova, ekipa? Neće. A nedelje posle toga je ovaj Ford vs. Ferrari, znači ta tri su... I nadam se da ćemo do sledećeg podcasta da imamo bre raspored za FAF. Mislim, to je za tri nedelje. Raspored za FAF ćemo... sutra ima konferencija za štampu na kojoj ne znam da ću tići, pokušat ću da odem, tako da možda će tu biti nešto objavljeno. U svakom slučaju od sutra, pa ono može se očekivati to uskoro. Kad je ta konferencija? Sutra u podne. Aha, dobro, ako ideš, javiš da si tamo čuo. Čekaj mi, oni prošle godine bukvalno 5 dana pred festivalom da, su pustili. Da, oni to baš ono, kasno to. Da. Ono, mislim, sad su tamo, samo znamo za Parazit i još jedan, mislim. Sinonimi. Da. Oni, ja mislim, u Berlinu pobedi Sinonimi. Da. Parazit u Kanu, da. Ajde, ako imamo neke ove nove vesti, onda ćemo da pričamo o tome. Kada budemo imali ovaj ceo raspored, onda ćemo da pravimo neku listu preporuka. Na osnovu šta mislimo da je dobro, nije da znamo. Možda neki od njih tipa Parazit odme preporuka, biće, da. Biće, da, sigurno smo ovo koji smo gledali, da. Gledali, da. Ali ako bude, ne znam, Lighthouse ili šta znam, tako nešto. To ili, ne bi mi čudilo da ovaj Farewell bude. Da. Da. On je takav neki film. Da. To je to za ovu epizodu, hvala što ste slušali i do sledećeg slušanja, pozdrav!